Dobroveče. Ćirilica posle letnje pauze. Bile su međuvremenu reprize. Niko nije primetio da to nisu nove emisije. Kao da se u Srbiji ništa ne menja mesecima. Znači, možda pustimo i emisiju od pre godinu, dve. Opet Kosovo, opet nepravde međunarodne zajednice. Kad će konačno doći naš čovjek u Americi, naš neki zet koji će sve naše zablude ispraviti. Jedan zet je došao i govori se da on otprilike misli kao što je nekad govorila LDP. Misliš da nastavim sa tvojim metaforama ili da... Reci kako jeste. Pa tu nema LDP stavova ili, pošto pretpostavljam da govoriš o najnovijem američkom izaslaniku za Srbiju, Kosovo, taj proces dijaloga koji je u toku, iako ne razgovaramo gotovo godinu dana. Tu postoji život i nema više prostora u kojem možemo previše toga da biramo. U međuvremenu je i svet shvatio da sve više deli tu sudbinu u kojoj se nalazimo i mi, i kosovski Albanci, i to naše okruženje, Makedonija, Bosna. Zbog toga je sve tako komplikovano. Ali ako budemo sreću svoju tražili u ideji da preko nečijeg braka možemo doći do nekog za nas prihvatljivog rešenja, bojim se da ćemo biti jednako naivni kao i svi oni pre nas u prošlosti koji su svoje neuspehe pravdali činjenicom da nemamo mladu za udaju. Niko ne može rešiti taj naš problem ili problem budućnosti, dati adekvatan odgovor na pitanje naše budućnosti osim nas samih. I ne mislim da ću reći nešto posebno pametno kada kažem da na svet ne možemo danas da računamo više nego što smo mogli nekada, jer ono među vremenu dobio neke nove karakteristike. U haosu je često većem nego mi sami. Ja mislim da po prvi put možemo da pogledamo u svet i vidimo luđe parlamente od onog u kojem sam ja poslanik. Ne mogu da zamislim da recimo Vučić suspenduje rad srpskog parlamenta zbog toga što ima strah od nekog glasanja, kao što je to ovaj slučaj, kao što je to trenutno slučaj u najstarijoj parlamentarnoj demokratiji. U kojoj si parlamentarizma u Britaniji? Pa da, i onda mi, jer tako, očekujemo od njih da oni daju odgovor na naše probleme. Ili očekujemo da oni nas prevedu Haradina i Tačiju i Tačija i Haradine da prevedu nama. Mislim da je i dalje najveći problem zapravo odgovor na to jednostavno pitanje šta je ono što mi hoćemo. Šta je ono što hoće Vučić? Šta je ono što želi naš narod? A on na to pitanje ne može odgovori s obzirom da je još uvek talac iz svojih slabosti, predrasuda, nesreća i političke gluposti koja nas dovela do toga da danas više ne razgovaramo, mi režimo jedni na druge, ujedamo se. I kad Dačić kaže, odgovarajući tako na tu moju ideju oko predizborne vlade, da Srbija nije u krizi, ja mislim da je Srbija u tako dubokoj krizi da više nemamo potrebu ni jedni drugi da shvatamo za vratove. Živimo jedni pored drugih i ne podnosimo se. Pogledajte otvaranje Trga Republike. Kako si to zaveri sa Boškom Obradovićem, Đilasom, koji su tebe do juče smatrali Vučićevim čovekom u opoziciji? Pa to je dijagnoza. Kad čujete nešto tako, onda vam to samo govori o stepenu tog besmisla i ja nikako drugačije to ne mogu da razumijem. Previše pažnje tome ne poklanjam. U ostalom, ja godinama igram tu ulogu koju su među vremenu našli mnogi drugi, ni ne pomišljajući da će mi se tako nešto desiti. Sjećam se svoje vremeno linča kroz koju je prošao Dušan Ivković, jedan od najvećih kritičara Vučićeve vlasti, jedan od najaktivnijih ljudi u Jankovićevoj predizbornoj kampanji u predsjedničkim izborima u kojima je on podržao Vučićevog protiv kandidata. Otišao je čovjek kao predsjednik košarkaškog kluba na stogodišnjicu kluba na sastanak sa predsjednikom Republike, onim protiv kog se on borio, pa je proglašen za izdajnika da bi na kraju izdajnici postali, ne znam, Željko Joksimović zbog toga što je rekao da je autoput dobar, ili Jezić koji je došao da odigra još jednu ulogu koju igra prethodnih 10 godina. To je samo dokaz koliko sam u pravu kad kažem da moramo više da razgovaramo i da ja ne vidim nikog normalnog ko bi zakoračio ovu politiku danas. Kršiš bojkot, da najavljuješ učešće na izborima.
Ja sam protiv bojkota. Mislim da ne postoje ozbiljni argumenti za bojkot izbora ukoliko se oni traže u izbornim uslovima, zakonima. Ja ne mogu da budem toliko neodgovoran prema zemlji pa da pričam o peglanim listićima ili o falsifikovanim biračkim spiskovima, jer se sećam Koštuničinih članova izbornog štaba koji su sa biračkim spiskom na disku bežali u toalet Skupštine tokom sastanka da bi na takav način, ne znam, dokazali kako neko manipuliše glasovima ljudi. Činjenica je da Vučić ima jaku stranku, da je na vlasti dovoljno dugo, da je opozicija u slobodnom padu 2012. godine i da je danas profil opozicijalnih lidera toliko neodgovoran i neozbiljan da u poređenju sa njima generacija opozicijalnih lidera iz 90. godine izgledaju kao Aristotel i Hegel. Zamislite kada danas gledamo te proteste koji su se sveli na bacanje toalet papira na predsjedništvo, zamisli da je to bila opoziciona ponuda 90. godina kada su opoziciju vodili Drašković, Đinđić, kada su opoziciji bili Koštunica, Mićunović, svi oni ljudi koji su deo već sada političke istorije. Tako da, kad govorim o bojkotu, onda mene interesuje šta je alternativa i na koji to drugi način mi mislimo da rešimo izbore. U ostalom, ja se previše ne bavim tom stranačkom politikom. Dao sam jedan intervju i to komentarišući sastanak sa Kukanom, bivšim poslanikom Evropskog parlamenta koji je došao u Srbiju da bi video može li da posreduje u odnosima između vlasti i opozicije. Znate šta je bila njegova prva konstatacija? Da je tek kroz razgovor sa nama on zapravo čuo nešto što ima veze sa politikom. Sve do tog trutka on nije mogao uopšte da razume šta se u Srbiji dešava, jer niko nije govorio o onome što su problemi našeg društva i načina koji treba da budu rešeni. Da, možemo da govorimo o smislu izbora ukoliko i vlast i opozicija čine sve da od Srbije napravi još veću ludnicu nego što je to u ovom trenutku. Ja danas ne znam nikog normalnog kome bi mogao da ponudim, a da ga ne žrtvujem u napred ili da ga ne guram u blato, kome bi mogao da ponudim mesto na izbornoj listi. Jer postoji, jer se mi danas slušamo kad govorimo o politici, jer se razumemo kad govorimo o politici. Je li izborna kampanja da izađem u kampanju i da vređam Vučića, njegovu porodicu, da čupam saobraćajne znakove po Trgu Republike, bacam kocke, da se bijem na nekom autoputu, sačekujem i štanglama, prebijem ljude koji su krenuli prvi put tim putem dole ka Srbiji. Tu više nema politike. Ja pristajem na to da sa njim obaram ruke oko pristupa kosovskom rešenju. Ali koliko ja vidim, pre ili kasnije svi srpski političari počinju da govore jezikom kojim ja govorim od uvek i govore o ciljevima koje sam ja pred nas postavio, ne zato što su to moji lični ciljevi, nego zato što sam rekao isto što sam vam rekao na početku, da život diktira određene ponašanje. I na kraju, svi koji sa zapada dođu ovde u Srbiju, oni dolaze zato što Vučića podržavaju i ovde u Srbiji kritikuju one koji su Vučića opozicija. Ne moram ja da idem u američku ambasadu. Američki ambasador dolazi kod njega. U druge ambasade nisam išao nikada. Ali koliko vidim, i ti drugi ambasador ili taj jedan se ponaša ovde konfornije nego u Kremlju. A zašto je to tako? Pa zato što Vučić svojom politikom doprinosi toj nekoj regionalnoj stabilnosti koja je u ovom trenutku svetu važna. Njegovo ponašanje tokom migrantske krize je bilo drugačije nego ponašanje nekih drugih lokalnih lidera. Zamislite se on ponašao kao Milanović ili kao Orban, u što bi se to pretvorilo. Srbija je otvorila vrata i bila korektna. Ostalom, ne znam šta bi drugo mogli da uradimo mi koji smo jedini narod na svetu koji je otišao apsolutno kompletan u izbjeglištvu. I Skupština, i vlada, i kralj, i vojska, kako god je mogao nogama stoji, on je otišao 1915. godine u izbjeglištvu. Vučić je tu doprinao toj stabilizaciji, prilika je bio važan za Evropu. Kosovo učestvuje u tom dijalogu. Zamislite se, mi ponašamo kao što se ponašaju kosovski Albanci. Da mi blokiramo prolazak kroz Srbiju, da mi nekom uvodimo takse, da mi napuštamo pregovore, da mi, ne znam, sada Šljivančanina imenujemo za člana pregovaračkog tima koji treba da vodi razgovore u Briselu kao što nam oni kandiduju neke bivše haške i buduće haške kandidate. Tako da ta ideja da sada mi obavljamo u Srbiji posao za nekoga tamo sa zapada s ambicijom da Srbiju rušimo, meni je deo te političke ponude i tog političkog jezika koji prvo naši ljudi više ne zaslužuju da slušaju.
A pogotovo o tome ne treba previše da pričamo, svakako ne danas. Deca su nam krenula u školu i to je jedan od redkih lepih dana, ono kad ga čekate, pa razmišljate šta ćete ujutro da obučete, kako će klinci da se obuku, odemo pa sretnemo nasmejane roditelje. Svaki drugi dan dođete pre školu pa ćete vidjeti, mi tamo donosimo svoje probleme od kuće i sa posla. Taj jezik, to je isti onaj jezik kojim govori većina srpske opozicije i tu nema mesta za naše društvo, nema mesta ni za koga koji je normalan i hteo bi to što pre ne da zaboravim, nego da gurnem onako u stranu tamo gde se nalazi sve ono što nas je zatrpalo iz prethodnih 20 ili gotovo 30 godina. Ti si bio iznenađen kako se ponašaju lideri opozicije na sastanku sa Davidom McAllisterom koji je bio tada izvestilac za Srbiju? A ja da ne samo time, ja svime što se dešava poslednjih nekoliko godina jako, mene retko šta može u policiji da iznenadi. Ali to što sam čuo je zaista za mene bilo zanje. Mislio sam da ne možemo dotada dobacimo. Kako je izgleda taj dan? Koliko je zahteva za godinu dana protesta saopšteno? Neko mi je rekao 42. I nijedan nije bio politički. Prvi put je vlast reagovala to juče. Na koju ideju? Predizborne vlade. Pa ja nisam to pomenuo da bi ja došao na vlast. Niti sam sebe video u toj vladi. U ostalom... Svi demantuju da su to tražili sad. Osim tebe. 5. oktobra sam ja to uradio. Mi smo razgovarali sa Milutinovićem, posle toga smo Zoran i ja seli i onako preko stola, on me gleda i kaže, šta sad smo mi pobedili? Treba da delimo vlast sa SPS-om, sa SPO-om. Po kom izbornom zakonu mi danas izlazimo na parlamentarne izbore? Jedna sitnica. Po izbornom zakonu koji su Šešelj i Dragan Todorović... DOS je pobedio na čelu sa Koštunicom na tim izborima. Jeste. A ovde se ide da izbora nema. I napravili smo predizbornu republičku vladu da bi normalizovali prilike u zemlji. Nismo postavili pitanje koliko ima glasova. Šešelj i Todorović su Zoranu i meni doneli izborni zakon 5. oktobra za republičke izbore. I po tom zakonu se i danas glasa. Što smo ga prihvatili? Mi smo mogli da izađemo i ponovo koji je tad bio na snazi, ne bi bilo opozicije u Skupštini uopšte. Kakav će biti posledica ovog što se sada dešava? Deo opozicije na izbori neće izaći, mi ovako jedni drugi ne možemo da gledamo, a kamoli da slušamo. Oni koji se na izborima pojave mimo Vučića bit će izdajnici. Kome s kojim ljudima se mi obraćam? Vučićevim biračima ne. Normalnom svetu je muka, on će gledati te izbore da... Ako isključite televizor, ako to bude potrebno, na njima sigurno neće učestvovati. Onaj deo ljudi koji idu na izbore Bestina Vučića podržat će deo opozicije koji bojkotujemo. Ko će iz tih izbora izaći? Vučićeva koalicija, socijalisti, ako Trifunović na izbore izađe, ostaće bez podrške jer je on podršku dobio na tome što je bio luđi od svih drugih opoziciji. U kritici Vučića i svega što je oko Vučića. Da ne pominjem sve ono što je on tada izgovorio. Kakav će biti taj parlament nakon izbora? U redu, ali problemi... Oko čega ste se posvađali pred McAllisterom? Ne, nismo se posvađali, ali to je bio poslednji put da sam... Ti si bio u tom razgovoru najveći srpski nacionalista. Pa... Rekao si McAllister ono što mu nije rekao nijedan lider takozvanih patriotskih stranaka. Pa, naravno, naši lideri to ne mogu da kažu. Ja nisam sam bio nacionalista. To je bio trenutak u kome izlaze pred nas, Evropa pred nas izlaze sa ponudom Kosovo za 2025. i ulazak u Evropsku uniju, ili tako? Dok Macron u Strasburu drži svoj prvi proevropski govor i kaže nema ništa od proširenja Evrope dok se mi... ne dogovorim između sebe kako ta Evropa treba da izgleda. Ja sam McAllistera podsjetio, kao što sam rekao ovde i Fabriciju kada je poslednji izveštaj Evropske komisije predstavljen. Sećam se Zagreba 2000. godine, kada nam je najavljena evropska perspektiva. Sećam se Soluna 2003. godine, kada je to bio slučaj. Sećam se razgovora sa Oli Renom 2005. godine, kada je bilo tako pitanje samo završetka saradnje sa Haškim tribunalom, pa ćemo odmah u Evropu, da bi onda doživjeli Sofiju 2019. i najavu, ne znam, tamo neke 2025. godine. Šta se među vremenu desilo? Među vremenu je to postalo toliko besmisleno da više niko u tu priču ne da ne veruje, nego ne može da je sluša. Od nas se traži da damo Kosovo,
U trenutku u kom oni to Kosovo opisuju kao državu kriminalaca i mafijaša, državu koju vode ratni zločinci ili oni koji su kandidati za tu definiciju na sudu koju je međuvremenu uspostavljen. U trenutku u kome Hrvatska, koja je jedinu jednoglasnu odluku posle proglašenja nezavisnosti donela u svom saboru, odbijajući odluku arbitraže za Piranski zaliv u sporu sa Slovenijom, koju je sama tražila. Oni koji ne znaju koliko hiljada milja obale imaju, nisu htjeli da prisilno daju trećinu zaliva koja može kamenom da se prebaci. U trenutku u kome hapse Puigdemona, lidera katalonaca u njihovom borbi za nezavisnost, oni očekuju od Vučića da potpiše kosovsku nezavisnost i tako nešto uradi za Evropu 2025. dok nemački Bundeswehr izlazi sa 5 scenarija raspada Evropske unije 2025. godine. To je neodgovorno. Kao što je neodgovorna i američka politika prema nama, 5 pregovarača su promenili. Kome da verujete? Rusa morate da se plašite, Amerikancima više ne znate kome možete da verujete, Evropa u haosu koji je očigledan sada i u kom više niko ne može ništa suprotno da kaže. Jel naš partner Salvini iz Italije, najjači italijanski političar do pre dve nedelje koji je danas u opoziciji, zato što je neko drugi formirao vladu. Jel Angela Merkel koja kaže vidjet ćete me sljedeći put kao profesora ovdje, ne kao političara. Jer to Macron koji gubi evropske izbore od Marine Le Pen. Jel to Theresa May, pa gdje je ona danas? Jel to Boris Johnson? Pa neće biti premijer ukoliko se dozvoli zasedanje engleskog parlamenta. Tako da je Vučićeva pozicija objektivno teška. I ja svoj interes ne vidim u činjenici da se on davi u živom blatu. Istina, i sam je u izvesnoj meri odgovoran za to što nam se u prostoru dešavalo, ali objektivno pred nama su problemi koje generacije nisu rešile. I mi na njih, mi ćemo biti ili generacija koja će staviti tačku na ambiciju srpskog naroda da uopšte ima svoju državu. Ili ćemo biti ljudi koji će jednom početi da razgovaraju pre nego što poližemo jedni drugima rane. Uvek kada se izubijamo, e onda jedni druge razumemo. Da smo mogli da razgovaramo, Milošević i ja, onako, početkom 90. kako smo razgovarali početkom 2000. kada je odlazio u centralni zatvor, ili da je ikada srpska opozicija mogla da razgovara sa njim onako kako smo razgovarali, tada možda bi nešto bilo drugačije, ali nije. Meni ne treba Vučić od juče. Ja sam u njemu uvek tražio nešto drugo i povremeno sam to drugo i video. Manje ili više, ajde da ne govorimo o tehnikama kojima vodi tu kosovsku politiku, ali on je rekao neke istine koje do njega nisu rekli oni koji su bili na vlasti. Znam koliko je teško voditi Srbiju u ovakvom vremenu, ali isto tako znam da bespotrebno sam stvara neke probleme sam sebi, što me manje interesuje nego svima vama. Mi moramo da imamo normalne izbore. To je najozbiljniji posao koji kao narod radimo. Ovo nije atmosfera u kojima normalne izbore možemo da održimo. Srbija pred sudbonosnim odlukama mora čitav parlament da to podrži. Promenu ustava, razne stvari koje generacije pre nas nisu uradile, mora da uradi ovo. Mi možemo to da uradimo na jedan ili drugi način. Pa mi smo imali, mi smo dobili ustav 2006. godine. Krali sami sebe na njemu. I onda se čudimo što taj ustav ne poštujemo. U tom ustavu piše da je Kosovo deo Srbije i koji su to napisali, oni su verovali da ako napišu tako, da će tako i biti. A da vam kažem nešto. Oni su, Koštunica je, to je bila Koštuničina politika i on je ostao toj politici veran do kraja. On je podneo ostavku u 2008. godine jer nije hteo da bude u koaliciji sa Demokratskom strankom koju je smatrao nelojalnim koalicijnim partnerom na kosovskoj temi. Bio je predsjednik vlade. On je bez izbora mogao napraviti koaliciju sa radikalima koji su tražili kroz izbore, vanredne izbore u maju 2008. godine, pa su onda Dačić i Palma rekli da se patriotizam ne sipa u traktor. I ta se priča tako završila. Ali svi drugi, uključujući i taj zapad, su bili za to nezavisni i doživjeli su referendum i novi srpski ustav kao jednu etapu koju treba prepustiti Koštunici da bi zauzvrat dobili ono što njih interesuje. Zbog toga i danas sve to nezainteresovano gleda na ono što se dešava među nama. Ali to nije dobro za nas. Ali Koštunicu je pobedila ideja Srbija, Evropa bez alternative. Ne, Koštunicu je pobedila poruka i Kosovo Evrope, je li tako?
A, odnosno, Koštunica je platio cenu za to, za tu svoju iluziju o nama samima. Iako imamo dovoljno primjera pre toga na kojem mogu da shvati da mi nismo narod koji previše drži do onog što priča. A zašto bi kad su i naši političari takvi? Jesi li ti i dalje zaljubljenik u Zapad, Evropu, kao što si bio? U ovu danas, ovo što vidim, ne i takvu Evropu i Zapad nikada nisam bio. Jesi sanjao Evropu okruženu boljkavom žicom, ksenofobijom, mržnjom? Ovo što se dešava u Srbiji je uzoran demokratski sistem u odnosu ono što se dešava u nekim članicama Evropske unije. Za mene evropske vrednosti nisu ono što... Nisam to tražio u evropskoj politici, niti tražim danas. U drugim nivoima, da. Za mene nema... Za mene je ideja Evropske unije nešto što želim ovde među nama. To je drugo ime za mir. Drugo ime za mir. Ako ste me pitali da li sam očekivao da će ta Evropska unija pristati na ideju da obeležava 80 godina od početka Drugog svjetskog rata tako što neće pozvati Srbiju ili neće pozvati Putina, ja to nisam očekivao. Za mene su to faulovi i greške. Ali sa druge strane, nikad neću reći da postoji alternativa. Ali ako je u Parizu mogao da prođe godišnjica kraja Prvog svjetskog rata bez Srbije, odnosno gde je Srbija na sporednom na kupi, onda može i ovo. Ali u velikoj meri smo sami sebe tamo postavili. Ja sam tog dana bio na Zajtiliku. Jedan jedini... Ajde da kažem, nije važno političar iz Srbije, ali jedan od retkih Srba koji je uopšte tamo bio. Došao sam, tamo su mi sa očeve strane, moj pradeda je otišao sa 5 sinova. 1915. godine on je bio u tom trenutku gradonačelnik Pirota. Otišao je sa 5 sinova, samo se jedan od njih šestorice vratio. Svi drugi su na Zentilniku i na Vidu. Četvorica nisu stasala za vojsko, da su ih poveli kao buduće vojnike. I pročitajte Nušića, on je rekao da najveći zločin Prvog svjetskog rata, nažalost zločin za koji je odgovorna srpska komanda, a ne oni koji su Srbiju napali. A to je taj odnos prema 30.000 regruta koji su poveli, doveli do Prizrena, tamo im dali po jednu vunenu čarapu, a onda ih odatle vratili jer su bili predstavi da idu na Čakor, poslali ih na Ohrid i Strugu, pa kad su došli do Ohrida i Struge, onda su se tamo sreli sa Bugarima, pa ih odatle poslali na Tropoju i Valonu i od 30.000 u Solun je stiglo njih 4.000. Eto, to vam je... A do toga smo došli tako što... Ko bi rekao da si ti njihov potomak, a decenijama te proglašavaju za nacionalnog izdajnika, iako si u Srbiji jedini koji se borio u ratovima 90. Nijedan od aktualnih političara nije učesnik u ratu, ti si bio. I to komandos... Na Vukovaru i na Ostaju. Ja sam bio vojnik kao i svi koji su bili ta generacija. Nisam to mogao previše da biram i nisam birao. Ali zbog tog iskustva ja sam posljednji koji bi se za pušku danas uhvatio i onako lako zapretio. I ne znam nikoga ko je imao priliku da se sretne sa tim. Bez obzira da li je bio vojnik ili je bio onako građanin, civil koji je stradao. Ne znam nikoga ko tako lako poteže, vadi pištolj iz korica kao što su te budale kojih je prepuna stvarnosti danas tu oko nas. Ja ne mislim samo na Srbiju, mislim i na Srbiju i na Bosnu. Ali uvek pre svega gledam tu našu poziciju. Znate, besmisleno je... Mi danas tako tu onako guslamo o tom Jasenovcu, o jamama, na tom talasu gradimo neku svoju političku poziciju, dok u Bosni pravimo koalicije sa HDZ-om i ide ceo srpski drvar glasa za HDZ i Čovića, a onda razapinju mene zato što pokazujem razumevanje za Komšića u Bosni. To je ta politika za koju ja nemam razumevanja. Ali če da oni guslaju o Srebrenici, Račku, to ti ne smeta guslanje. Mislim, šta Račak? Nije zanimljivo, pa u Račku nije ubije ni jedan civil, to valjda znaš. Ali ko gusla? Račak i ne pominju. Pa Albanci guslaju. Ne, Račak i ne pominju.
Albanci pominju, naravno, Račak, ne, Račak toga su Račak su pominjali, Račak je bio... Guslan je puno na obe strane, evo Bošnjaci, tvoji prijatelji, oni doziraju količinu, znači nesporno je da je to strašan zločin, najveća sramota u našoj istoriji. Ali oni na nesreću tih ljudi kojima su ubijeni, odnosno tih žena, muškarci, članove porodice, ih doziraju da bi taj, znači, cela njihova politika je guslanje o prošlosti. Da bi imali dovoljno mrtvih, to je nekropolitika, politika leševa, da sahrane svakog 11. jula. I ako mogu sad, gospodin Ivanović, koji ovo jako inteligentno govori, ali nekako je zarobljen u svojoj prošlosti. Ne mislim ono i kad si bio nacionalista, nego ono i posle. Kad je bio nacionalista? Bio je, tako je krenuo. Vidiš da se sa Srebrenicom suočio tek kad je... Ja sam se suočio 95. On tek kad je gledao Glas iz groba na RTS-u ili B92. To je sam, ja sam pratio gospodina Jovanovića. Imali smo dugo vremena iste stavove. Ti si jedini čovek koji napisao pozitivan tekst o Čedi Jovanoviću u Njusiku. Nijedan drugi tekst o njemu i taj je jako pozitivan. Jedan deo njegove biografije to zaslužuje. Čekaj, ti si najavio Čedu kao budućnost Srbije u Njusiku. Evo, neki greha se nikad neće oprati. Ali ne, on je, vidiš, talentovan političar, to se vidi i sada. Samo ovo plašenje Rusije, ja nisam teo da ga prekidam do malo pre. Ko plaši? Da treba da se plašimo Rusije, to si rekao. Pazi, ja mislim... Čekaj, ti podcenjuješ Čedu Jovanovića. Ne, ja ne, on je jako pametan. Da li postoji osim Čede Jovanovića jedini čovek koji je Putinu u lice rekao da ćemo prekinuti s Rusima? Putin je Čedi Jovanoviću pretio u parlamentu Srbije da će usmeriti rakete na Srbiju. Tako bi očer. Pa nisu pretili jedni drugima. To je bilo... Ali u ostalom, šta je se na kraju desilo sa Južnim tokom? Pa dobro, desilo se s nekim Čedom. Pa, nema dobro ili ne. Bilo je jasno od početka. Mi plašimo Zapada, a Rusija nam omogućava, ali smo, nažalost, njima okruženi. Taj tvoj argument o evropskim vrednostima, prvo ima dve Evrope. Cela tvoja karijera govori da si ti pripadnik ove naše Evrope. Koliko god da te optužuju da si izdajnik, što ja mislim da nisi, ti si 100%... Nemoj da rušiš mit o njemu. Pa ne rušim ja mit. Meni je sve u vezi, gospodin. Mislim, gomila ljudi sa mnom ne govori zato što sam posle tog teksta pisao neke druge. Ti ga sad mrze najviše na svetu. Ali mi treba da shvatimo da nam je danas Rusija ozbiljan saveznik, jer treba da se plašimo Zapada. Nemamo puno izbora. Koga više da se bojimo? Zapada. Mi treba samo Zapada da se bojimo. Njihovi stavovi su toliko iracionalno antisrpski. Nažalost, nalazimo se u takvoj geopolitičkoj poziciji da sa tim snagama moramo... Nema bolje reči od antisrpski, pošto srbofobija je izraz koji ne bi smeli koristiti, jer govori o nečemu kao bolesnom. Mi jednostavno moramo da bavimo... Donekle naša elita, tu se slažem sa Jovanovićem, bankrotirana mentalno, intelektualno i tu nema puno rešenja. Pazite, politika... Mi nismo na istom... Izvini, ja se slažem, ali mi nismo na istom nivou sa tim. Potpuno su dve paralelne stvarnosti, Zapad i mi. Naravno treba da se... Koji nivo? Čedo, mi smo drugačiji. Ne, izvini, naravno treba da se plašiš Zapada koji, kad vidiš šta on sam sebi radi. Nezavisno od toga, to je što... Pa zavisno, pogledaj, evo samo pogledaj odnose Trumpa i Evrope. Pogledaj odnose kad su formirali Evropsku komisiju, pogledaj šta se desilo unutar te Evrope kada je birana Evropska komisija. Šta su rekli samo i Angeli Merkel kad se vratila sa sastanka, mislim da je to bio G8 neki sastanak, gde su napravili dogovore koji su potom srušeni unutar samog IPP-a. Pa kako onda... Pa ti daješ sve vreme argumente da se ne treba plašiti Rusije, da se treba plašiti Zapada i izvući suprotno. Ja sam nešto drugo rekao. Ja sam rekao da, nažalost, ne možeš da veruješ ono što čuješ, nisam pominjao Evropu, nego pre svega Amerikanca, da ne možeš da veruješ ono što čuješ od njih, jer su oni tako brzo, pa u osnovnom to je profil Trumpove politike. Pa zar nije to New York Times objavio pre 2-3 dana da čovjek jedno kaže pre podne, drugo uradi popodne, i da su to postali standardi? To je proizvod zapadnog odnosa. Ako si ubio svaku vrstu politike, na kraju ćeš imati macu diskreciju kao predsednika Bosne i Hercegovine. Ali samo sam rekao da tome ne možeš da veruješ. Razlog zašto tome ne možeš da veruješ je smo naučili da ne možemo da verujemo onima koji su nam naučno, objektivno sugerisali i ljudima u Americi, u Britaniji, u Mađarskoj, Egiptu, Indiji, Tajlandu, gomila je zemalja, pošto meni su bliska
neevropska iskustva. Mislim da su ona za nas, imajući u vidu stepe razvoja, mnogo važnija od tih pod navodnicima evropskih, u stvari zapadnoevropskih, ako želimo ovoj zemlji dobro. Ja se tu, onog da se ja slažem, tu ovo je jedna bolna situacija, ali zbog Zapada, Čedo, ne zbog nas, ne kažem da smo nevini, imali smo Miloševića, razne budale, ali i ove i moralne nakaze, ali to ne znači da mi sad treba da polažemo nade u njih. Oni čak i u tim pregovorima u Kosovu, zašto oni traju, jer bi oni hteli Kosovo ni za šta. To je naš problem. Ali kad sa njima razgovaraš, naprijed, oni su mene pitali zašto, kad su vidiš s onim stavom da će, ne znam, rešenje Kosova koje su pomenuli Tači i Vučić kroz to razgraničenje, da je to ono tempirana bomba za region, se sve raspasta. Ja sam tada otišao u Skoplje i razgovarao sa makedonskim premijerom, sa Zajevim. To je bilo vrlo komplikovano za Makedoniju. Ako se menjaju granice između Srbije i Kosova, zašto ne mogu se menjaju granice između Kosova i Makedonije? Jedno vrlo komplikovano pitanje. Pa smo dugo razgovarali i na kraju on razumeo moju argumentaciju i on nije napao u tom trenutku te razgovore. To je uradio Plenković i kritikovao to. Ja sam sa Komšićem puno razgovarao o tome. Kao članu predsjedništva sa kojim mogu da razgovaram. On nije hrvatski član predsjedništva. Pa on je ono što bi Bosna bila kada bi unitarna, da Bošnjaci biraju i srpskog i hrvatskog. Ali je okej da Srbi biraju hrvatskog. Ali ako Bošnjaci biraju, onda nije okej. Znači, okej je za... Pa Srbi nisu izabrali hrvatskog člana predsjedništva, ali on je u federaciji. Da, Srbi ga nisu. Kako? Pa i Drvar je u federaciji. I Drvar je u federaciji, je li tako? Pa je okej da oni glasaju za čovjeka koji je sklonio bulevar Alekse Šantića u ime bulevara Mile Budaka. To je okej. Čedo, ja ne razumem to tvoje razumevanje za bošnjačke političare i hrvatske. Pa ja razumem, zato što znam ljude. Oni slučajni. Gledam njihove namere. Oni kao i naši slučajni Srbi. Ljudi ne znaju o čemu pričamo sada. Oni jedan od redkih slučajni Hrvata. Znači, jako, ljudi ne znaju o čemu pričamo. Šta ti radiš? Šta ti drugo? Nešto ti... Naši ljudi znaju bošnjačku, bosansku i bošnjačku politiku na tom nivou. Pa šta naši ljudi znaju o Željku Komšiću? Pa ljudi naši nisu glupi. Majka srpkinje ubili je snajperom. Otac Hrvat, žena muslimanka. Šta je on? Rođeni iz Sarajeva, ceo život živi u Sarajevu. Čovek koji je dobronameren, otvoren prema svima. Prvi optuženi Srbin u Hagu je bio Hrvat. Tako da tim rezonom, ako ćeš... Pa, što se znači to? Pa, Hrvat je čovek. Pa, okej, ali gledaj politiku, gledaj zašto se zalažu ljudi. Srba koji su optuženi u Hagu, a Hrvati su. Gledaj zašto se... Ako ćemo tim rezonom, nećemo daleko stići. Nije, ali zašto onda, zašto uopšte u to ulazimo? Čedo, to nam govori. To nije argumentacija. Situacija u federaciji nam govori šta će biti sa Bosnom ako pobede... Šta s Bosnom može da bude? Šta s Bosnom može da bude od kad postoji? Od kad postoji, niko nije mogao da je reši. Pa ne može demokratski da se reši. A zašto ne može da se reši? Pa ne može, Čedo. Pa ne, zna se zašto ne može da se reši. Pa zato što Evropa, je li tako, od kad je ima, u Evropi nije mogla da postoji muslimanska država. Ne, Čedo, ja ne mislim tako. Pa ja mislim. Imaš tri zajednice. Albanija je muslimanska država. Pa nije, kako je Albanija? Ne, nije tačno. Jeste većina stanovnika su muslima. Zašto se ti u ovoj priči držiš kao prisutni građan? Iako si najiskusniji od svih nas. Pa učim. Mlad čovjek uvijek uči. To je pamet. To je tačno. Koga više treba da se bojimo? Rusa ili Zapad? Pa ne znam, meni su strahovi odavno prošli ovaj. Čak i kad u ovim godinama igram tenis, nemam strah. Znam da uvijek mogu da predam, kao Đoković. Znači, ništa se neće dogoditi. A kome da se predamo, Rusima ili Zapadu? Ono što nas ubija je odsustvo jasne strategije, vizije, konsensusa minimalnog. Svi pričaju o naciji, svi su nacionalisti, ali mi ne znamo gde idemo. Dakle, stav vidimo da upadamo sad u priču o westernizaciji. Pa naravno, svako normalno je protiv westernizacije. Ali mi odbacujemo modernizaciju u ime westernizacije, a Indija, Kina i ostali idu tamo. Afganistan, Sirija, kroz ratove, kroz sve. Dakle, to je prva stvar. Druga, ovo što si pitao, da, ja spadam među one koje je formirao evropski pokret. Ali ideja Evrope je starija. Ona je još iz Grčke nam došla, je li tako, i preko mita i ostalo. I starija još, ako idete u Malu Aziju, vidjet ćete da ideja Evrope uvek nastala na drugoj strani. I upravo zato što je Čeda rekao, jer u tom momentu, znači to su 80. godine, to Evropska unija zajednica se gradi po modelu liberalne demokratije, onako kako je Churchill poveo, i ona je tada predstavljala alternativu fašizmu. Znači, ona je bila ne samo apstraktni mir,
Za nas je bila i konkretna borba za mir. Da ne uletimo u ralje totalitarizma i fašizma. Dakle, mi sad kad imamo pobesnili neofašizam, što je takođe deo proizvoda Evrope, kada je to populizmi zavladali svuda, Dušane, mi se ponosimo što su na našoj strani i oko Kosova i oko nepravdi koje su nanete razni evropski neofašisti i fašisti, što nas oni podržavaju. Vidi, to je ta dinamika koju u idealizmu... Jadni smo mi ako nas takvi podržavaju. U idealizmu ljudi to zaborave. Ali mi koji smo učestvovali, pisali, borili se, jer nikad nismo podržavali ideju Evropske unije kao oblika organizovanja. Jer smo iz iskustva Jugoslavije znali da to je nemoguće. Konsensus među 28, to znači usporavanje politike, to znači da politika ne ovladava procesom. I društvo će da ide negde, a onda dođe ekonomska kriza, koju, by the way, slom finansijskog tržišta je proizvela Kina, kad je vratila papire u Ameriku. Nama je došao kao kolaterala i on je digao u Evropi ovo čudo. Pa to je Italije. Ja sam jedan period živeo u Italiji. Vi ste uvijek imali monumente socijale Italijano, neofašist. Iz njih je sad ovaj naš veliki prijatelj koji je pao preko noći. Znači, Italija je uvijek imala to. A vi ste uvijek u Nemačkoj našli nešto će se sad artikulisati kao alternativa. Ukrajina je vazda bila podeljena. Dakle, sadašnja Evropa, apsolutno Evropska unija, je nešto što se transformiše, ne znam šta će biti. A ono što mene sada u celoj toj priči interesuje, ako mi pogledamo gde smo mi tu, smo mi opet astralni Srbi, gde smo mi? Hoćemo Evroaziju. Ali Dušane, ti si uređivao prvi časopis u Beogradu koji se zvao Evropa. A tad su mnogi uticajniji od tebe govorili mi ćemo tamo tek kad toga ne bude. Mi smo sad otprilike u toj situaciji. Bila je i ona veselija priča da će Evropa da propadne kad mi dođemo s našim platnim karticama. Ali to je bila ta naša želja. Jer govore se, mi smo rastorili Tursko carstvo, Austro-Ugarsku i tu Evropu ćemo rastoriti. Zato nas tamo nisu ni puštali. Ona se sama logikom... I bez nas. Rečeno, ona se sama... To je logika kapitala, dinamika života se razara, pogotovo što Evropa nema odgovor na dolazeću Kinu, a tek Indiju i ne vidi u svoj, jer je opsednuta jedan deo Evrope. Pogledajte vi Johnsona, to je jedna karikatura neokolonijalnog ponašanja. Taj čovjek i dalje misli da postoji neko kraljevstvo i kraljica koja zabranjuje parlament, pa će valjda čim se on oslobodi Evrope da stavi po svoju šapu Indiju. Pogledajte ovaj haos u Amazoniji, gde kineske kompanije pale šumu, jer treba proizvoditi soju. To rade u Kamerunu, to rade svuda. Dakle, kapital je uhvatio i te zemlje koje mi ne doživljavamo takve i sad bi ja tu stao. Ali vratio bi se na ovo što mi pričamo nama. Vidite. Dobro, Palmer. Bože moj, čovjek se večito bavio nama. To mu je sudbina od desk oficera do sada. On ima neku poziciju koja će proizaći ili biti snažna ili biti slaba, zavisno od onoga što se napravi kao konsensus u Americi. Tamo konsensusa nema. Dakle, ovo govorim ako uzmete i zadnji sastanak sa Pompeom, pa važan događaj. Ali izvini, koji god si temu teo da postaviš balkansku, i ovo ste rekli, evo Palmer, Bolton. Zašto? Zato što jednostavno ne postoji konsensus da sada treba Americi, da sada treba da se reši problem Kosova. Licitira se već 2-3 godine, do kraja ove godine, do početka iduće. Evo, govorilo se da će biti Kosovo rešeno pre evropskih izbora, sad se očekuje pre američkih izbora, da će Trump sa rešenim Kosovom ući na izbore. Mi više ne znamo šta je od toga istina. Kako, ko? Ne znamo šta je od toga istina. Mi ne znamo ono što je pre toga rečeno. Mi ne znamo šta mi hoćemo uopšte. A vidi i oko ovoga. Ono što mi hoćemo je nemoguće. Ono što čak piše po međunarodnom pravu je nemoguće, da ne pominjem naš ustav. E sad, kada je ono što mi hoćemo nemoguće, treba da nađemo najmanje loše. Tu se s tobom slažemo. Ali smo se bar složili oko toga
da je ono što, mada nisam siguran... To su oni proglasili nemoguće. To bi trebalo da bude jedino moguće, ali jeste nemoguće, nažalost. A to je šta? To je da zaboravimo... Da ostane da važi srpski ustav. Ali kad Vučić... Eto, opet... To su oni proglasili. Ali postoji... Jeste, oni su proglasili. Oni su ukinuli demokratiju. Ono što oni hoće ne može da se uradi u Srbiji demokratski. Ali... Ok, ali nešto se desilo, pa su onda, pa je postalo važnije mišljenje. Šta se desilo? Se po svedu svuda, to se dešava samo nama ovde. Nađi mi presedan kosa. Čekaj ovako, kada izađe, ma ne govorim o tome. Kada se desilo Katalone, oni su rekli, Kosovo je presedan. Ne može ništa da, pa naravno da je to, i tad kad su to rekli, svi smo manje ili više znali šta to znači. Kaže, da ste već članica Evropske unije, ne bi vam uzimali Kosovo. A pošto niste... Pa da, ali uslov da uđemo u evropsku... To je taj problem, taj paradoks. Imamo političku elitu koja nema alternativu Evropskoj uniji, nikakvu. Ova opozicija, znači imamo dve opozicije, imamo nacionalističku opoziciju koja se ponaša racionalno i politički i imamo takozvanu proevropsku opoziciju koja jedina njihova strategija je lešinarenje. A ko je proevropska opozicija? Pa Čedo, to su ovi tvoji bivši prijatelji iz njihove stranke. Koji ovi što napadaju Vučića za izdaju? Demokratske stranke, pa oni, ja sad o tome hoću... Kako su oni? Pa oni ga napadaju da... Pa mi si s njima ceo život donedao. Sa kim? Pa... A ti znaš s kim si ja bio ceo život, dok je bio živ? Ja sam posle toga izašao iz demokratske stranke. Pa dobro, sad... Pa jesu oni tad bili nešto tada? Ali bio si im i politički blizak. Problem je što si ti... Evo sad hoćeš čak i da te pohvalim, ali mi ne daš. Ti se ponašaš politički... Politika građanske opozicije, ovo je jako teško iz situacije, politika lešinara. Znači, oni kruže na nebu, moralni, bez prstića u balkanskom blatu i ponašaju se kao jedan intelektualno bankrotirani deo Srpske akademije nauka i umetnosti krajem 80-ih i početkom 90-ih, jeli sa slikom streljanog Nikolaja Čaušeskua u malom mozgu, kako će njima neko koga preziru da uradi ono što je preduslov da ono što obećavaju građanima Srbije, a to je članstvo u Evropskoj uniji, i da im to članstvo padne sa neba, a onda će, jeli, kako nam govori i ovo Bakić, koga Srbi i Kama i Redenik, da dođe i da nas uvede u Evropsku uniju i Marksa i Engelsa, i što je meni drago, ja volim Marksa mnogo, za razliku od Čede koji voli Miltona Friedmana, ali to je Čedina politika, šta god ja lično mislio o njemu, je politika. Ovo je jedna bizarna antipolitika da će sad neko licitirati koliko mene Vučić plaća što ovo govori. Srpska elita govori o dugim cevima, govori o revolucionarnim sudovima koji će da streljaju. To čak nisu govorili ni partizani pre oslobođenja, iako su posle oslobođenja streljali. Oni su govorili da donose slobodu i oslobođenje. To je nekako blisko nama. Ja se sećam kad sam bio na istoj strani da i Čeda 90-ih, pošto se on promenio, ja sam od početka bio suočen. Mi smo i tad najviše volele one koji su bili najradikalniji. Nekako to je, mi smo druga, drugačija Evropa. Nama je demokratija nekako lepa kao reč, ali kad smo demokrate, mi bi to nekako prečicom, žuri nam se. Mi smo jako anksiozno društvo. Ali ljudi nisu ni znali šta to znači. Pa su nešto... Pa dobro, imali smo iluzije. Ali u ovoj situaciji... Čeda, ti si bio krcom Srpske revolucije, 5. oktobra. Očekivalo se, ako neko nekog strelja, da ćeš ti nekog da streljaš. Voliš da citiraš Velju, eto. A nemoj da tražiš na... Nemoj tragovima Veljine pameti da ideš. Opet ga, znači, seti se tog vremena. Postoji jedna fotografija, nju je napravila, objavila je Goranka Matić u onom foto... Dokument. Fotodokument vremena o 5. oktobru. Ja izvodim iz Skupštine Srbije jedinicu srpske policije. Kad je počela Skupština gore, oni su bili u maloj sali Skupštine. Ja sam ušao unutra i to je bila takva situacija potpuno nadrealna. Njima su bile pune oči suza od tog dima, okruženi stotinama hiljada ljudi. Komandiru jedinice je bila radiostanica na klupi ispred njega i u tom trenutku je, to je Morava, to je republički centar, Avala je gradski. Morava javlja kako sam ja ušao u Skupštinu i kako ubijamo
policiju u Skupštini. Oni tu sede i to gledaju. I onda mene taj čovjek poljubio i ja sam rekao odavde morate da izađete. Oni nisu hteli da ostave svoje oružje. Oni su rekli moramo sa oružjem. Meni je samo bio problem kako će ljudi reagovati kad ih vide na oružje, kako će to protumačiti. To nisu bili samo pištolji u futroli, to su bili panciri, puške. To je bila ratna formacija. Glavnom, ja sam ih izveo iz Skupštine. I na uglu Vlajkovićeve i Kosovske, tamo je bio, tada je bila prodavnica Radna žena. Danas je to neki kafić. Pojavio se Maki iz Valjeva. Slikar koji je strašno, koji je pretučen nekoliko mjeseci pre toga, uništen bio u zatvoru. On se pojavio sa grupom nekih ljudi i nosili su neke daske sa ekserima. Ima ta fotografija, ja ovako stojim ispred njega, raširio ruke i za mene kordon naoružane policije. Ja, Makije koji me zna, ja sam stao ispred njega i rekao udari mene, ali nemoj njih. I to je ta jedna nadrealna situacija. Ali samo mi smo znali zašto tada niko ne sme da strada. Zašto je taj 6. oktober o kome tako mi pričamo sa idealima, zašto on realno nije bio moguć? Zato sam i otišao kod Miloševića kuću kada je postalo očigledno da u stvari sve to vodi ka njegovom ubistvu. Ja nisam želeo da mi čitav 21. vek provedemo onako u tlapnji kao deo 19. ili 20. Karađorđevići, Obrenovići, Četnici, Partizani, pa sad ko je Milošević, ko nije. I ako ima u nečemu razlog za zadovoljstvo, sve do 12. marta mi nismo morali od toga da strahujemo. A te priče, Jova Bakić, te budalaštine, uzet ćemo pušku, pobit ćemo, to je samo priče. Kako gledaš ti kao čovjek sa ulice koji je demonstrirao godinama na takve načine? Mi se tako nikad nismo ponašali. Dobro, bili ste antidemokrata, šta bi sa koštunicinim mandatima? Mislim, niste morali ili je ta energija potrošena? Ja sam bio tamo protiv toga. Ali nismo bili... Neprofesionalni novinar koji je rušio predsjednika, izveštavao i dobio nagradu za to. Ja nisam rekao da smo mi u svakom trenutku povlačili demokratski potez. Naši ciljevi su apsolutno bili parlamentarna demokratija, liberalna demokratija. Ali nemoj da... Zašto ste Koštunici oteli mandate? Zašto smo uzeli mandate? Zato što je izabran na naš... Zato što je izabran na jednoj listi sa jednom političkom idejom. A onda je on postao prepreka toj politici i on je pre nego što smo mi nešto uradili, on je formalizovao taj odnos na takav način. Mi smo njemu oduzeli mandate jer je to bilo u skladu sa zakonom. Vlasnik mandata je koalicija. Je li bio takav zakon? Jeste. Da li smo vratili mandate? Jesmo. Zašto? Kad je Ustavni sud presud. Savezni ustavni sud je doneo, ok, mi smo vratili te mandate. Ali to je bilo vreme u kojem mi krvarimo, u kojem je podeljena služba bezbednosti i mafije ubijaju koga stignu, a on onako sa pijedestala nekoga koji je neupućen, ko priča sa pticom i druži se sa mačkom, zna samo jedno. Sa sovom priča. Pa dobro, zna samo jedno. Da su kriminalci u republičkoj vladi, da je najveće zlo Srbije Zoran. I usput onako... Dobro, nije baš morao Zoran da mu oduzme mandate poslanika iz njega. Počisti mene. I vratio mu je. I ostao je na kraju, nikom od tih poslanika ništa ne fali. Danas uglavnom u SNS-u. Koštunica je živ. Ide po radnjama i pazari kao normalan čovjek. Ne znam zašto i ne bi. Ja nisam nikad očekivao od njega da će se ponašati drugačije. Ali imamo mali problem. Vidiš... Koji nas onako uništava. Gde je Zoran? Kod Zorana ste u stranku zajedno otišli Čeda, Antić i ti. Čeda je demokrata, nacionalista, ali veliki demokrata. I Đinđić je odabrao tebe, jel? Ti si mu bio bliži. Ma to nije tačno. Pa jeste. Ajde, ne pričamo o tome. Pa bolje, mogu ja detaljnije. Pa ne. Pošto smo Čeda, drugi Čeda i ja dobri prijatelji. Znači, ja razumem taj poriv zašto je Čeda bio omiljen, zato što je, kao danas pomenuti Sergij Trifunović ili Bakić, demokratija mu nije prioritet. A sam predstavio sad ćemo ubijati. Da sad ne mogu baš da ti nađem svaku izjavu, ali nisam nježan. Pa ne mogu. Pa nađi. Nikad u životu nisam rekao da ćemo nekoga ubiti. Nikad u životu nikom zlo nismo naneli. Pa nije Bakić rekao da će nekoga ubiti. Pa ne pričam sad ono... Ali to je mnogo bliže našem... Jeli, dobro, Bakić je sa... Čujem poreklom sa Masiva, a tamo je uvek sve malo...
malo žešće i oštrije. On je ovako vrlo simpatičan lik. Ma nije ali, tema... Nije, da kažem, jeste ali tema pusti, i Bakić. Ali nema veze, pa bolje kroz primjere nego da pričamo može nešto drugo učin. Da bude tema? Jel može da bude pa, tema kad se pojavi tema. Pismo, kad se pojavi pismo koje potpisuju ljudi, recimo, koje ja i dalje beskreno cenim i volim. Znači, pismo podrške građanskim protestima, za koje unapred znamo da to nisu nikakvi građanski protesti, nego da to sve organizuje i vodi Đilas od početka. Dobro, to jesu i čeda sad, mislim... Ne, ne. Problem je što ti protesti pa gde je danas Bane Trifunović? Ne znam, stvarno. Pa čekajte, pa kako ne znam, gde su organizatori toga? A gde su onda oni koji su od njih to uzeli? Pa nema ni njih. Problem tih protesta što nisu politički. Zašto? O tome se radi. Onda se pojavi pismo profesora. I ti kad čitaš to pismo, pa sve teze su, 90% teze je pogrešno. I čak i kad razgovaram s njim, kažeš to, pa kažeš, tada radim kao tu, potpisao i drugi, pa sam potpisao i ja. E, tako se onda, ja ne mogu, ja se tako ne ponašam. I meni je bilo lakše da odem na plato tamo zbog krvave košulje. Tako počelo. Zašto je košulja krvava? Šta se desilo? Ko je poslao te tamo što su to uradili? Zašto Vučić to ne kaže koji zna? Pa okliznuli su se na koru od banane. Ne, neko udario glavom u bicikl sa strane, ali nema veze. To bi po Evropskoj uniji bila odgovor, zato što Evropskoj uniji ovdje ne odgovara demokratija, to mora da nam bude jasno. Dobro, sad Evropa se ne odgovara, ono što mi... oni zahtevaju kao imperativ, njihova najveća evropska vrednost je nezavisno Kosovo. Mi sad, nažalost, to ne možemo da ignorišemo jer su svuda oko nas i toliko su moćni. Pošto ti voliš da govoriš o evropskim vrednostima, gospodin Janjić ne voli kinuti Rusiju. Pa ne voliš, Čedo, aman. Mislim, možda bi volao tamo. Šta znači voliš Rusiju, ajde objasni mi. A od kada ti voliš Rusiju? Evo, ja mogu ti kažem da imam nekoliko divnih prijatelja Rusa. Volim ruski film, volim rusku književnost. Dopada mi se... Da li je rusku politički utjecaj? Dopada mi se ruski paviljon na Bijenalu u Veneciji, ali ne volim. Ne volim kad Putin zabrani opoziciji da učestvuje na izborima u Moskvi. Zamisli da to uradi Vučić u Srbiji. Ne volim kad svaki druge nedelje gledam Navalnog koga trpa u zatvor. Ne volim te stvari. Ne volim kad dođu ovde u Srbiju, zbog toga što su naši lideri nesposobni. Sa nama naprave aranžman koji njih ne obavezuje. Vi nama da poklonimo im NIS, da u ime Južnog toka od koga nema ništa. Šedo, glasniji si od politike... mene, ali to ne znači da si u pravu. Molim? Kažem, glasniji si od mene, ali to ne znači da si u pravu. Demokratija čekaj, on je to rekao u lice Putin. To znači. Ni jedan nije tiga. Smeo Srbin da kaže. Pa, oni su te prežali, pa znači Čedo, kad si govorio to Putin. Čekaj, kako ne znači? Ne znači. Čedo, demokratija je sredstvo, nije cilj. Ali Kina je najviše postigla, kopirajući singapurski model koji sada kopira pola sveta, zato što tamo ti je blokiran i Gmail i sve, ali Kina je napravila fantastične rezultate jer su njeni lideri pametno shvatili da liberalna demokratija zahteva neke stvari koje su se na zapadu razvijale vekovima, daje za tu, pogledaj ove samožive autokolonijalne monstrume koji demonstriraju u Hong Kongu, da bi zadržali jednu kolonijalnu privilegiju, jeli, autošovinizam u Srbiji je ništa u poređenju sa ovim što rade ovi mali, ne zaboravimo Kinezi sada u Hong Kongu ispranog mozga. Ali, znači, kada, a s druge strane, to imam kod gospodina Janjića da njemu... Postoje određena prava koje su... ljudi žele da žive... Prava su prvo da čovjek jede, ona tebe puno ne zanimaju, kao ni možda mene. Mislim, sad neću da kažem da si ti specijalno loš. To što nisam, ja samo nisam hedonista. Pa ja jesam. Ti nisi hedonista. Pokvario si generacije. Čime? Pa evo recimo, ja mog sina 3 godine šaljem na Mikonos, hoće i on da bude ko Čeda. A si zakasnio si 20 godina. A kada si ti počeo da ideš tamo? Pa tada. To je bilo jedno divno ostrvo koje ne liči na Mikonos danas. Ali je demokratizacija ga uništila, pa mogu da dolaze drugi, a to tebi smeta. Ne, nije ga uništila, samo danas nudi. Sad dolaze nove generacije, a nije u sveta. Danas nudi nešto drugo, što mene ne interesuje. Demokratija kad ne valja, onda je zovu populizam. Čekaj, demokratija nije za svakoga. Dušan, evo, ti si iskusni od nas. Pa ovo, kad slušam njih ili kad vidim situaciju u Srbiji, u Evropi, pa pomislim, čak i oni gnjili komunisti u odlasku su prave demokrate u odnosu na ovo što se priča i što se radi. Da. Pa dobro. To su ljudi sa karakterom. Sada ono što kaže, opet brk u glavama. Mislim, ja znam da ima jedan deo. Pa dobro.
možemo svi da plivamo po vremenu, a neka možemo i da budemo svoji. Dakle, osnovna definicija demokratije je procedura koja podrazumeva i neke vrednosti. Za ljude koji su demokrati, liberali i ostali, to su i vrednosti. Za ove koji su populisti, to je procedura. Svi ovi populistički pokreti dolaze po toj proceduri. Zašto? Jer od Drugog svjetskog rata to globalni model promene vlasti. Dakle, služi demokratija, onaj kaže birački listić. Zašto se to u Srbiji nije primilo? A primilo se kako nije. Jer on služi da se ljudi ne ubije. Mi smo imali 20 godina normalne izbore. A imamo... Najveći fašisti nikad, su nikad, u Srbiji pa, ljudi 2000, koji su 2008. godine, 2008. godine Tadić je dobio 2.100.000 glasova, Nikolić je dobio 20.000 ili 30.000 manje od njega. Nikom na pamet nije palo. Na pamet nikom nije palo, kaže pokradeni izbori. 2012. Tadić je predao vlast i saopšteni izborni rezultati u 9 uveč, u 9.15. Razlika je... A Evropa je čestitala pa dobro, Nikoliću poslije podne, pre kraja. Pusti to, to je glupost. To je neka glupost tamo koza... Da, nije, nego u 20 časova. Ali je nešto drugo tu. Nije, nikom nije palo na pamet... U 16 časova. Nikom nije palo na pamet da kaže izbori se pokladaju. Zbog čega? Jer je tada još uvijek bila kritična masa... ozbiljnih ljudi, ajde sad da ne govorim da su demokrati, da su populisti, ovako, ali kad sednemo jedni sa drugima, u obzir nije, pa Vučić je 2004. godine, Neša Bogdanović ga je dobio za nekoliko hiljada glasova. Isto su, ceo Beograd je glasao. Nećemo sad da Neši Bogdanović, molim. Ne, to govorimo tek, o izborima. Nikom nije palo na pamet da negira izborne rezultate. 2017. godine, imate proteste zbog toga što su izbori pokradeni. Ljudi koji su u tom trenutku u politici, oni nemaju ni iskustvo, niti uopšte razumiju posljedice onoga što rade. Sekretarica poslaničkog kluba LDP-a, kao to je lice zaposleno u Skupštini. Kad se formira poslanički klub, vama dodele tamo nekog činovnika iz Skupštine koji se bavi administrativnim poslom. Ima ih puno. Od predaje amandmana, pošta, komunikacija po Skupštini, to su ljudi koji rade u Skupštini. Kad je izborna kampanja, svi ti ljudi postaju tehničko osoblje Republičke izborne komisije, rade u Republičkoj izbornoj komisiji. Naša sekretarica je bila prisutna kada je došao iz izbornog štaba tim Saša Jankovića da broji sa nekog biračkog mesta da broji glasove. I oni su izbrali i saopštili da su izbori na tom biračkom mestu pokradeni, jer su uočili neku veliku razliku. Onda je Vučić, pošto on zna šta su izbori, kao i njegov izborni štab, zakazao novo brojanje pred kamerama. Čedo, govorili smo... Prebrojali su pred kamerama i ustanovili pred kamerama da je zapisnik sa biračkog mesta, da su potpisali predstavnici svih stranaka i da je u potpunosti ono što je u Đakovima, da je to zapisano u zapisniku biračkog mesta. Gde je problem? Sjetite se priča o peglanim listićima. Kako je neko peglo listiće. To su neiskorišćeni listići tog dana na glasanju. Neki ljudi nisu glasali. To su ti listiće koji su u koverti. Svako ko je jedno bio na biračkom mestu, to zna. Nažalost, ti ljudi koji su došli da broje glasove, ni jednom nisu bili na biračkom mestu pre toga. I oni su to doživjeli kao izbornu krađu. Od tog trenutka kreću proteste koji su trajali mesecima, u kojima je mogao neko da strada, koji su otišli u jednu krajnost. Mi smo u međuvremenu degradirali. I zato danas ne možete normalno da razgovarate ni o čemu. Kažeš, kako misliš da uđeš da uđeš u izbore? On kaže, šta će mi opozicija, baš je briga, šta će mi opozicija na izborima? Ali onda, možeš sam da budeš u Skupštini. Ali to nije dobro s obzirom na politiku koju poslije toga ta Skupština treba, odluke koje treba da donese. Ja želim da mi nađemo normalno rješenje za Kosovo. Za mene je normalno rješenje ono rješenje koje nas neće povući još dalje u ponor od ovog od mesta u kom smo sada. Koji će nam pružiti priliku da izađemo. To sam pomenuo kad pričam s njima sa zapada. Evropska unija nas gura u taj ponor. Molim? Evropska unija nas gura u taj ponor. Ali ja, izvini, sad sam, ako ne uradimo ono što izvini, oni hoće. Sad sam hteo da ti kažem upravo to. Da. Sad sam hteo to da ti kažem. Kad razgovaram sa njima, a onda oni, ne znam, Nemačka je onako rigidno reagovala na mogućnost te korekcije granica, pomene granica, pa pitaju šta to znači, pa kažu to je, ja kažem, jeste vi svjesni da na ovakav način nema dogovora? Ako vi mislite da ćete, i ovo naša kičma koja visi na jednom pršljenu, da ćete do dogovora doći tako što ćete i kičmu do kraja da nam polomite, pa nije sporno da sve može da se potpiše. Ali vidite, jer hoćete Vajmarsku Srbiju, jel to hoćete? Jel hoćete 7 miliona ljudi koji živi sa osjećajem trajnog definitivnog poniženja, koje sve manje prolazi test realnosti
i koji će se na kraju detonirati na nekom drugom pitanju. Pa vama je, šta ćete... Ena to onda nema. To je Razajev razumeo. To je Komšić razumeo. A jedno vreme su smatrali da si ti jedini političar u Srbiji koji bi Zapadu, ako mu traže, dao Kosovo. Ako bi... Ako traže? Da. Pa kad je nama Zapad tražio? Je tebi tražio neko Kosovo? Oni su to uzeli. Ja nešto drugo kažem. Ja samo kažem da su mi Kosovo izgubili. Definitivno. Pa Čedo nismo, ne bi se gnjavili sada smo ga izgubili. Ne, negdje bi se mi oko toga. Mi smo Kosovo, oni od nas nešto drugo očekuju. Oni od nas očekuju da mi prihvatanjem te stvarnosti prestanemo da stvaramo preduslove za neku novu krizu koja se ovdje može desiti. Jer vidjeli ste da juče je stradao taj dečak na mostu u Mitrovici. Pa to kad kažu zamrznuti konflikt, prvo ništa tu nije zamrznuto. Mi smo danas znači za 20 godina slabiji nego te 99. godine. Urnisani. Propustili smo najdinamičniji period razvoja sveta u tom našem unutrašnjem satiranju. Mi danas tražimo šansu za svoj privredni razvoj kad je pola Evropi u recesiji. Nemačka je u recesiji, a mi bi da se razvijamo. Da otvaramo fabrike. Pa nam onda kaže MMF, krhki ste, ranjivi ste. Za jedan poen recesije mi idemo 0,5 ovde. Pa mi bi mogli da se razvijemo kad ne bi imali iste zakone kod Nemačka. To nisu zakoni kojim je Evropska unija postala ovo što ti vidiš danas. To su antirazvojni zakoni, to su zakoni za bogate. To su bukagije oko nas. Oni vode računa o svojim interesima. A što mi imamo te zakone? Oni vode računa o svojim interesima. To su te zakone ti donosi dok si bio na vlasti. Ko je? Evropske zakone, fotokopir mašina, prevodite... Na koji konkretno, reci koji konkretno misliš evropski zakon? Celokupan naš razvojni put od privatizacije... Šta imaš protiv privatizacije? Imam, naravno, svašta protiv ovakve privatizacije. U Kini je bolja. Kakve privatizacije? Šta je to Vučić privatizovao? Ajde, reci mi. Pa ni Đinđić, najgori aspekt njegove vladavine je privatizacija. A šta je privatizovao Đinđić? Poštunica je... Reci mi jednu fabriku. Ko je privatizovao Luku Beograd? Luka Beograd. Privatizovao na 95. godine. Po starom zakonu o privatizaciji kada su radnicima podeljene akcije. Ko je prodao Filip Morisu i Batu Vranje i Niš? 2003. godine u septembru mesecu. Posle Đinđićeve smrti. 2003. godine, jer te fabrike danas rade? Ti hoćeš meni da kažeš? Po kojoj ceni? Po pola milijarde. Da je onaj vaša agencija, ili kako ste zvali za privatizaciju, nije radila ništa. Da ta gomila stvari koje su ti ljudi skupili... Ali moram da shvatiš jednu stvar. Aleksandar Vlahović, kako vam se zove onaj ministar? Dobar ministar. Dobar. Dobar. Ali moram da ti kažem nešto, ali to je... Kao i Dinkić živi u Disneylandu, za razliku od građana i to je Vlahović. Ne, o Dinkiću ne pričam, Dinkić nema veze sa tim. Dinkić je ono što si ti govorio, populista, ide prečicama, buldožer, ne izu ga prečicama. Aca Vlahović je napisao, najbolji zakon privatizacije, ali šta je problem? Što privatizacija ne može da bude pravedna. I oterali ste zato... Koga? Branka Pavlovića, zato što... Kakve veze ima Branko Pavlović? Branka Pavlovića je oterao Koštunica. Koštunica. Znači, seti se polako. Baršićin je ministar za privredu, Branko Pavlović, agencija za privatizaciju. Ali moraš jednu stvar da shvatiš. U privatizaciji nema pravde. U privatizaciji kažu kako? Potreba nam je investitor... Moramo da te privatizujemo, onda radnici nauče i čak i jezik privatizacije, onda dođe investitor, privatizuje fabriku i kaže, za vaše dobro, sada evo otpremnine, idete napolje. Ali hoćeš da, je li u Kini drugačije? U Kini je naravno drugačije. Kako je drugačije? Drugačije što... Pa je li postoji radno vreme? Ne postoji radno vreme. Je li postoji penzija i socijalno osiguranje? Ali ti nemaš... Pa nemoj da... Ej, pusti... Dobro, dobro, ali stani, ti nemaš modele kao što su tamo, nego imaš ovde konstantno... Čovječe, ali ne možeš porediš... Znači, ti si sad protiv... Porediš milijardu i 400 miliona ljudi... Ti sad meni hoćeš da kažeš da si protiv članstva u Evropskoj uniji. Ne. Ti nećeš... Pa u uslov imaš ona poglavlja gde moraš da usvajaš njihove zakone. Ali to je, mogu ti kažem nešto drugo. Ali ja njima samima kažem da je ta procedura... Da je ta procedura nešto što ubija evropsku budućnost Srbije. Ili to procedura definisana za postkomunistička srednjeevropska društva 90. godina? Ti se znači za... To je kontradiktorna pozicija. Ne možeš biti za članstvo u Evropskoj uniji, a shvataš sad, tvrdiš koliko su razumni ti zakoni koji donosi. Ne sad, ja to znam. Ja sam to rekao 2003. godine. Ali tražim drugi model. Onda u Moskvu treba da ideš. Ne, ja tražim drugi model. Pa Moskve su ti Moskve... Traži model dogovora između Srbije, Makedonije, Bosne... To si u pravu. U Kini nema zaštite čovekove linije. Nema penzioner da spava ili beba popodne. Ako neko hoće da gradi, može da gradi... I za bebu moraš da pitaš. Ne, u Kini ne moraš ništa da pitaš. Ako ti je beba u stanu, nema popodnevne dremke... Ne, da je imaš. Dobro, to su ukinuli među vremenom.
Ukinuli su, sad možeš više od jedne da imaš. Ali ti govorim, to su zakoni s kojima Kina ima. Mi možemo da štitimo našeg penzionera koji hoće da spava od 1 do 4. Kako ćeš štitiš penzionera? Ne, govorim ti o specifičnim stvarima koji su nama ovde važni. 700.000 ljudi radi u privredi, na leđima nosi sve penzionere, nosi državnu upravu, nosi nezaposlene. Pa i oni lažu koji bi radili u privredi ne mogu zbog evropskih zakona. Arinsku, Leskovačku i Vranjansku privredu je više od svega su ubili evropski zakoni, jer tamo ne može... Šta su ubili? O ekološki i drugi, te zakone Evropske unije... Reci mi jednu fabriku koja je radila 2000. godine pa je propala. Znam, fizički sam bio, otac mi je rođen u Virovu, pa neću sad ti govorim da ne bi ljudi imali probleme. Bio sam, pa na moje zemlje je podignuta, koju smo mu prodali. Ta fabrika, neću sad ti reći ko je. Čovek ne može da pravi ono što je mogao da pravi ili što bi mogao da pravi zbog glupih evropskih zakona, koji nisu primjereni našem stepenu razvoja. Dušane, da li su nas uništili evropski zakon? Da je ta studija važila u Japanu, Kini ili Evropsku uniju, bili bi siromašniji od Srbije. A ti sad, ne može jare i pare. I mir od 1 do 5 i noću ti šina i ekološki zakoni, kamioni, avioni i razvoj. Može ili jedno, ili drugo. Ja mislim da to nisu previše ozbiljni problemi. Pa ne, nisu tebi previše ozbiljni ili meni. Osnovni problem našeg društva... Mi smo privilegovani ekonomski, ti nam ikonosu i ja na lamu. Ali ti govorim... Osnovni problem je taj... Problem je onaj koji nema šta da jede, ako hoće da radi. To me gospodin Janić govorio. Mi smo krenuli 2000. godine, mi smo krenuli da stvaramo neku novu Srbiju. Sa gomilom iluzija koju izgleda ti još nisi spalio. Pa meni, ti kažem nešto, zamisli da jesam. Pa neke si spalio, vidim, to me obradovalo. Pa kakva je politika bez ideala? Ili znaš? Pa ja, naravno. Pa jesi rekao da voliš Marksa? Zamisli politiku bez ideala. Zamisli da ja ne verujem... Ideali i iluzije, iznenačio si jest da počinje na i. Ideale i iluzije. Jel, ideal je jedno, iluzija je drugo. Dobro, za tebe da kažem nešto, tebi je to iluzija. Meni zaista nije, ja ne mislim da smo mi... Dobro, ja ti kažem, i ti ja smo odvojeno od realnosti nekoga u Leskovcu i Vranju na sreću. Nije bitno. A dobro, za mene, da ti kažem nešto. To su sad stereotipi, nije tačno. Imam ja mnogo više nego što ti možda zamisliš dodirnih tačaka sa tim. Ali hoće, mi ne možemo, ne postoji... Svako ima. Nema politike koja bi mogla da ima bolji rezultat u društvu koje je tako... Kako nema kad danas najbolji rezultat ima kineski sigurnski... Ali govorimo o našem društvu, izvini. Pa nisu nam, ne dozvoljava nam od tvoje vlade, gde si bio broj 2 ili broj 1,5. On je ministar za potpredsjednik za evropske integracije. Pa nije više od toga. U svakom smislu. Pogledaj Tadićev kabinet. Ima si fikus ministre, fikus vladu i vladalo si iz kabineta. A ko je bio u našoj vladi fikus ministar? Ko? Čedoj, misliš da ja pamtim ko je sve bio u vašoj vladi? Ljudi su smatrali da si u to vreme ti gospodar života i smrti u Srbiji. Da li su preterivali? Pa Đinđić je ubijen dok je on bio gospodar života i smrti. Ne kažem da on ima veze sa ubistvom, nego da je više čuvao živote. Verovatno bi mu premijer, koga bezgranično voli, razumijem te, ja volim Đinđića mnogo. Znači, bio si, nemam aluziju na ovo gospodar smrti, sad može nekome tako da zvuči. Ali niste sačuvali premijera. Ti si tad bio na skijanju u Italiji. Izvini, mogu ja sad da kažem? Ovo je stvarno previše. Ovo je stvarno previše. Na ovoj tački se dogovorimo da... Ubistvo Zorana Đinđića je političko-teroristički akt. I ako ćemo oko toga da pravimo sada... Pa ne, stani. A zašto niko nije istraživao političku pozadinu to? Neću da stani. Svi su bili ravnodušni kad su... Vidite, drugo. Zašto nema političke pozadine? Drugo. Prikazali su javnosti da je Zoran Đinđić ubijen u mafijaškom ubistvu. Imali gore stvari za Đinđića koje uradite? Vidi, Mariću, ne prekide. Uvek je bio taj pokušaj da se ubaci taj deo kriminalizacije, da se to veže za privatizaciju, za kontakte sa beretkama i ostalima, ali ovo je osnovna odrednica. Dakle, zašto ovo kažem? I apsolutno ubistvo Zorana Đinđića možete samo porediti u našoj sirotešoj istoriji, ne poredim ja s Kennedyjem i ostalim, sa ubistvom kneza Mihajla. Isti je razlog, ljudi. U jednom momentu ti pokreneš taj točak promjena reformi previše brzo, tebe moćne strukture, one koji su propastili Lebana, Leskovac, izvini, to sve ljudi iz 90. Lebanja je poharano, Leskovac u tokom sankcija, ratova, i nestale su sve fabrike i bili su ljudi na tako, Bujanovac i ostalo. Cela privreda na prirodnom odmoru. 10 godina na prirodnom odmoru i onda ih postoji bez posla privatizacije. Možda je on imao tu iluziju, možda smo i mi imali, evo ja lično,
da ćemo mi kako tako u svi ti 75 milijardi koje Milošević je u režim prskao, da ćemo mi tu nešto uspjeti da preskočimo, da ćemo mi uspjeti lako da saniramo ili lakše da saniramo posljedice izolacije. Ljudi, pa sankcije su bile. Hiperinflacija, raspadale se porodice, ratovi, pet izgubljenih ratova. Nismo mogli, jer je to sad taj, kako sam ja vidio, sukob unutra. Unutra. Koštunica je ipak verovao da ne treba narušavati taj imidž socijalista, jer to ugrožava Srbiju, i priznati da si na nuli i krenuti ponovo. S druge strane, sada tu ne tupim priču, okrenem zbog ovog današnjeg, privatizacija. Dakle, on ima nekoliko talasa. Glavna pljačka, takozvani sadašnji noseći tajkuni protiv koji se bore ovi novonastajući, su zapravo nastali u Slobinom periodu. Oni su preko zakona, izvini, ja sam tada radio s Philip Morrisom, ja to apsolutno, sa US Steelom, ja radim i konsultantski posao dan danas. Apsolutno znam mehanizme. Zaboravite Zorana Đinđića i u slučaju US Steela i u slučaju Philip Morrisa. Mislim, Zorana Đinđića kao ličnost. Postojala su tela koje su bavile privatizaciju. Ali problem te privatizacije, kako je u Srbiji smišljena, je bio vrlo jednostav. Ti nisi mogao da udariš na srce, energetsku bezbednost, još dan danas. Pazite, znate koji će haos u Srbiji da nastane sad ove i naredne godine? Jer je došlo, doteralo cara do duvara. Moraš da privatizuješ energetski sektor. Moraš da privatizuješ. Pazite, u trenutku kad mi nemamo ni jednog strateškog partnera, Gazprom. Pa izvinite, Gazprom se u ovom momentu transformiše u potpuno novu multinacionalnu korporaciju koja se više neće baviti trgovinom gasom. A mi njega vidimo i dugujemo mu kao trgovcu gasa, da ne kažem šta smo tom Gazpromu u ime tog takozvanog velikog ruskog utjecaja uradili u Plandištu. Kakav je on vetropark kupio? Dakle, ja mislim da je naš problem što mi nemamo ni saveznike političke, nemamo jasne orijentacije na polju, ni ekonomske, a to je zato i time završao. Mi dan danas, ljudi, evo slušam, o čemu mi pričamo? O čemu mi danas, na primjer, pričamo? A evo, počeli smo od tog Kosova. Da li ste primijetili jednu jedinu stvar? Više nema nigde dokumenta od Queen grupe na ovom, koji ne kaže euroatlantske integracije. Pa niko se više ne zove Evropu. Euroatlantske integracije. Promenila se agenda, na to reaguje samo Moskva. Preko Sputnika, maloga Buši. Sputnik je ovdje jedna radio stanica sa minornim utjecajem. Pa dobro, pa kažem, čovječe, nemoj mi pogledajte ko, pa mislim, pa minoran. Niko nije rekao da Sputnik sluša 3 miliona Srba. Samo Sputnik šalje određene poruke. A šta još ima sa Sputnik? Te milioni nepovezani činjenice ubijaju pamet, ljudi. Dakle, kratko rečeno, mi danas ne učestvujemo u upravljanju procesima, niti ikoga pita. I ikoga, ja vam mogu i neću sad zbog ove publike, jer smo to 2 godine pokazali. Onda mi se čudimo Palmeru, a to je ideja 2016. Pa je došao Biden, pa nismo hteli, nećemo, izaslanika za Balkan, nećemo u redu. Tad je bila Madeleine Albright i ne znam ko igra. Stigli smo do Palmera. Znate šta je sad problem? E sad Evropa koja je smislila tu ideju neće, izaslanika. Dakle, ljudi, moramo jednog momenta sabrati i početi da vodimo sopstvenu politiku. Ova priča, da li ja volim Rusiju, Kinu, Ameriku, više od mene. Ma mislim, stvarno ne volim, iskreno, kad sebičan sam, najviše volim sebe, Vranje, Srbiju, pa onda ono dalje. Ali je činjenica da mi nemamo ozbiljnu politiku, nemamo minimalni socijalni i politički konsensus za ono što je ključ, a to je da se dovrše privatizacije, da se promeni zakonodavno ustavni okvir. Ko nas tera menja ustav? Pa mi nećemo ga menjamo. Pa pogledaj u ustavu kakve su ti odredbe o svojini. Niko normalan, evo ona Daniela, koja zove McDonald's, Srpkinja, rekla, i završam. Goodbye Srbijo, ja vas volim, ali pare ne dam, jer nema nikakve garancije za te moje pare ni u ustavu, ni u zakonima, ni u praksi. Neki od naših tajkuna su odvratni, ali problem je što ovdje nisu najveći problem tajkuni, već zapadni vlasnici svega i svačega. Od hrvatskih, američkih, ovih onih. Jako mali deo srpske privrede koja je privatizovana je u vlasništvu
naših babaroga tajkuna, već i u vlasništvu zapadnih korporacija. Ali da ta naša elita, počevši od ministara koji su sedeli... Dobro, i ruska, i to je kineski. Pa moraš da shvatiš. I kineski. Takih je više nego ovih sa zapada. Vlasnici naših firmi su masovno Kinezi, hoću da mi kažeš. Oni rade sa svojim ljudima. Hoću da ti kažem, strateške kompanije koji nešto prave. Ne, ne, nisu još preuzeli firme. Pa, ali ovi su preuzeli sve živo, od banaka pa nadalje. Vidimo situaciju gdje Gorenje propao u Sloveniji, pa je došlo u Srbiju, pa su sad kupili Kinezi i hoće da izvoze frižidere u Rusiju. Sada industriju čelika drže Kinezi, ne drže Amerikanci. Dobro, napokon. Samo jednu stvar. Razlog da naša elita, ova koju su Đinđić i gospodin Jovanović doveli na vlast 2000-te, se bavila svetskim iskustvima, da nije, pusti me da završim, nije glupa poenta, svi da budeš normalan, daj, ostavi tog čovjeka na miru, stvarno. Legitimno je govoriti da ja nisam normalan. Ne, ali nije normalno da mi kažeš to o Zoranu i ja prećutim. Pa ti si bio, pa pazi, nisam, rekao sam da može pogrešno da se razume. Pa ne, ali kaži, ti sad stalo pominješ... Ja ne verim da si ti na bilo koji način bio uključen, bliski ste... Pa ne, ali, uopšte to, ne mislim to, ali pokušaj da shvatiš. Zaista je te stvari koje govoriš... Nisam, možda si me loše razumeo ili sam ja loše rekao. A nije Zoran Đinđić nikoga doveo na vlast. Rekao ti je gospodin Janjić kako je to bilo. Ko je to tajkun demokratske stranke stvoren kada je Zoran Đinđić došao na vlast? Da zaboravimo Zorana Đinđića na sekund. Hiljadu tih zapadnih... Ne, pravljen je tajkun demokratske stranke te kad si ti izbačen iz te stranke. Tačno. Da bi se rušili i hapsili ovi drugi tajkuni. Ko je to? Daj, pričamo o glupoću. Čovjek je bio predsjednik vlade jedne federalne jedinice. Nije imao uticaj na monetarnu politiku, na spoljnu politiku. Mogu je vojsku da gledu, dozvolite se obratimo kao i bilo ko drugi. Na privatizaciju nije odlučivao Milo Đukanović. O čemu? O privatizaciju. Ali ja kad ti kažem o privatizaciji ne znaš ništa. I pričaš tako... Evo se ću da ti pomognem da i ti koji sve znaš naučiš ono malo što ne znaš. Ja nisam rekao znam sve. Pa dobro, ja ću da ti pomognem kako su te zemlje... Koliko modela privatizacije postoji, teorijski? Mogu ja da kažem nešto pre nego što počneš? Pa dobro, završio si to na FDU, verovatno, zajedno s dramaturgijom, ali sad da ja kažem nešto, pa ti mi kaži ako lupam. Sve zemlje koje su se brzo razvijale sa nama poredivog stepena su to radile. Azijski tigrovi i ostale, ali nisu u Evropi, a vi ste masovno zaljubljeni u... Zaslepelo vas je svetlo Brisela, njegovih restorančića, kafića i ostalog. Priznajem, lepo i meni tamo kad odem. Jednom sam bio. Jeste, najdosadniji. Salt Lake City je dosadniji. Toronto. Ali poenta je u tome da to nije prodavano strancima. U Južnoj Koreji, na primjer. Deveta najmoćnija zemlja na svetu. Nego je prodavano lokalnim gazdama koji ni na jedan način nisu mogli da iznose profit. Nešto su s njim morali da rade, da ga ne bi gubili. Pa nisi se bavio time, na FDU to ne predaju. To je model kako su azijski tigrovi postali azijski tigrovi. A ovo je model ka prosječkom štapu, oni iznose sav profit, ništa... Ništa ne investiraju ovdje. O čemu ti govoriš kad su nas prevazišle i Rumunija, i Bugarska, i Slovačka, i Češka, i Poljska? Još ću da kažeš da su Raiffeisen i Societe General da ostavljaju profit ovdje, da ga ne iznosi i da nemaju profit. Mogu opet da ti kažeš. Mogu opet da ti kažeš. A koju je to banku Đinđić privatizovao, pa su onda oni došli da iznose naš profit? Čemu pričaš ti? Pa rekao sam da zaboravimo tvog Đinđića na sekund. Čekaj, jel ti znaš kad je počela privatizacija? U vreme Milošević. Ne govorim ti o toj. Kada je usvojen zakon o privatizaciji 2001. godine, usvojen paket od tri zakona. O akcijskom fondu... I onda je Koštunica smenio Branka Pavlovića. A nije tad bio Branko Pavlović, još se čovječ ne zna šta pričaš. Prvi direktor agencije privatizacije je bio Čupić. Pa je onda smenio Čupić i Mirko Cvetković postavljen. Pa je tek 2004. godine došao Branko Pavlović kad su ili koga su doveli i sklonili ga. Jer čovjek kao i ti ima... Problem, nije normalan. Ne problem, nego ima znanja kao i ti u agenciji privatizaciju. Pa nisam rekao da nisi normalan. Rekao si da nisi normalan. Rekao si. Rekao sam da nije normalno kada na takav način govoriš o Zoranu. Ja o Zoranu imam jako visoko mišljenje. Pa ne, ali... Samo kažem, pošto je on rekao da si bio gospodar života i smrti, u ovom slučaju se ne radi o smrti, ubili su ga neki odvratni ljudi, a sve to, ja verujem u zvaničnu verziju 100%, ali, kažem, kao gospodar života nisi ga, nadovezao sam se, možda neuspešno, poluduhovito, na nešto što je izgovorio Marić. Zašto Đilas nije bio član demokratske stranke? Je li istina da mu je Zoran Đinđić zabranio da dodirne i kvaku od demokratske stranke?
kao što se priča. I on, nije imao ni, on u tom periodu nije imao ni ambicije da bude u demokratskoj stranci. Bio je jedan problem odmah posle 5. oktobra sa Đilasom. Ja sam nedavno pozvao me prijatelj u neki restoran u kom zaista nisam znao ni da postoji. To je na stadionu fudbalskog kluba OFKA Beograd. Onda smo tamo došli, ručali i prišao mi je jedan stariji čovek i rekao, vidim da me se ne sjećaš, samo da ti se javim. I onda mi se predstavio, to je, on je svojevremeno bio direktor PKB-te i naravno podsjetio me, vratio me u tu epizodu u kojoj se pojavljuje Đilas, koji je u tom haosu tražio svoju šansu kao što su to radili i mnogi drugi. Ali on nikad nije imao neku političku ambiciju da bude u demokratskoj stranci tog vremena. On je došao, kad je odlučio da uđe u demokratsku stranku, on je znao zašto to radi i ušao je u onu stranku koju je mogao da uradi ono što je bilo nezamislivo u stranci pre Tadića, u onoj kojoj smo bili, ne znam, Zoran, ja i neka druga generacija ljudi. Prosto to je to. Ali opet ti kažem, zakon o privatizaciji koji je usvojen 2001. godine je usvojen u društvu koje je bilo unapred osuđeno na neuspeh zbog toga što zakon o privatizaciji ne možete da provodite u državi koja je protiv promjena. Mi smo hteli pare sa zapada, a nismo hteli pravila sa tog zapada. Ja te pitan, koju je to uspešnu fabriku Zoran Đinđić privatizovao? Mi smo nasledili privredu, mi nismo znali koliko preduzeća u Srbiji postoji. Nisi imao evidenciju o broju preduzeća. Znači, donosiš zakon. Zakon je usvojen sa pretpostavkom da postoji 1500 subjekata privatizacije. Na kraju smo iz Zavoda za bonitet Narodne banke Srbije dobili spisak od 4500 preduzeća u kojima sede neki ljudi i ne primaju plate na nekim odmorima od po 10 godina. Koju je to... Pa nismo imali katastar. Mi u Srbiji... Novi Beograd nije postoji u papirima. Kada je privatizovan Lafarge, nije bilo katastra. Znači, koliko je ta zemlja bila razorena. Pa niko nije više vodio, ja se sjećam tih sastanaka tog haosa, kad Zoran, u njemu je pred očima uvijek bila potrošačka korpa. Pa kaže, ajde recite mi vi kad to sad uradite, koliko je to manje u ovoj korpi. Pa smo, ne znam, nasledili, mi smo došli na vlast u zemlju koja je plata pokrivala trećinu potrošačke korpi. Pa smo slavili kad smo došli do 70%. A potrošna korpa su, ne znam, prašak, sapun, ulje, pasta za zube. Ko je to? Ja samo pokušam da budem objektivni. Zato, kad je Vučić predložio zakon o radu, na zakon o radu je pala naša koalicija. Tad je smenjen Maršićanin. Ne zbog Haga, nego zbog zakona o radu smo ga smenili. Jer su oni shvatili, to je opet Janjić u pravu, gospodin Janjić. Kad kaže, svojinska transformacija je menjala mentalitet. I mentalitet Kine se nije promenio kroz doktrinu komunističke partije, nego kroz onu rečenicu Deng Xiaopinga, baš nas briga ko je boja mačka, ako hvata miša. Mi ćemo dalje biti komunistička partija, a nema veze što ćemo biti surovi kapitalisti od onih sa Wall Streeta. I to je činjenica. Ne vode se danas ideološki sukobi između Amerike i Kine. Oni su se vodili u Južnoj Koreji. Danas se vode neki drugi. Privredni, ekonomski, carine. Niko ne parkira nuklearne rakete, nego se kroz ekonomsku politiku danas obara ruka. Zato što je to suština svega. Nama je vlada, DOS je pao na zakon o radu. Kad je Vučić, prvi zakon koji Koštunica predlaže, oni su dve odluke doneli. Prvo na prvoj sednici vlade da meni oduzmemo obezbeđenje. Pa su ga onda vraćali brže bolje. Jer nisu imali predstavu o tome šta će vidjeti kad dođu na vlast. A prvi zakon koji se predlaže, to je zakon o radu kojim stavljaju van snage Zoranov zakon o radu, o kom smo pregovarali sa sindikatima posljednjeg dana 10 sati u Skupštini. I samo se oko jedne tačke nismo složili, a to je obaveza poslodavca da potpiše kolektivni ugovor. Mora da pregovara, ali ne mora da potpiše. Jer ako mora da potpiše, onda će to biti privreda u kojoj smo živjeli, to je propadali prethodnih 10 godina. I prvi zakon, oni stavljaju van snage zakon o radu i vraćaju taj lezi lebu da te jedem. I šta nam se onda dešava? Privreda propada, sve se raspada, nismo mogli da se švercujemo dugo do 2008. Lehman Brothers, Wall Street i doviđenja. I onda se pojavljuje Vučić, dolazi i vidi šta? Razorenu privredu. Vidi s jedne strane penzionere koji hoće penziju, odakle? Odakle? Ne branim ga sada. Nemam šta da ga branim. Ali to realnost bila. Ja sam 2008. godine rekao smanjite penzije za godinu prevremenog odlaska u penziju, smanjite za 0,1%.
Na kraju došli... Bili su izbori, nije mogo. Ma to je 2008. Tad smo plaćali koalicije. Zašto je to bila takva logika? Baš ih briga. Nikom nije ne mora da polažu račun. Koalicija sa Krkobabićem plaćena probijanjem, linearnim podizanjem 50-10%, probijanje budžeta za 1.500.000.000 evra. Mi smo se 2011. godine zaduživali na berzama sa kamatom od 10%. Pa znaš što to znači? To znači da morate imati bar 10% privredni rast da bi bili na nuli. Strovalili se. I Vučić vraća zakon o radu. Jedino što može da uradi. Kaže, zamrzava plate i penzije. Nema iz čega da plati. To je tako. Ja ne znam jednog političara koji bi došao na vlast i rekao, sad ću da vam... Ja znam koji daju. Ali neko uzima ljudima penzije. Pa to je kraj sveta. Ja ne mogu da se ponašam sada toliko neodgovorno, to što ti kažeš da imam višak politike. Ja ne znam da li to višak politike. To je pošteno prema ovom narodu. Ne, višak politike ne može da bude viška. Može znači, samo kod nas da... Naravno da je lakše, kažem, ej ljudi, vratit ću na te pare. Ti se ne zalažeš za kineski model koji si sad pohvalio. Ti se zalažeš za nastavak... Pa rekao si da je on doneo taj dobro neveze, pozitivno si se izrazio nje. Jest. Kod nas ali nije, to nije, moguće to u našem. Nije naš model. U našem, ali to u našem... To tamo u našem... nisu zapadne firme, većinski vlasnici svega što funkcioniš. A naravno, ali to nije... Ali nemoj da, opet, da kažem, prosto ne možemo da se poredimo u tom smislu jedni sa drugima. Ti tvrdiš, mi smo ovaj plitki, sistem... mali nam je stomak. Mi ako nismo okej sa tim zapadom, mi nemamo tržište. A mi smo imali... Nama je treba... Nama je Karadina. Mi ništa ne proizvodimo da bi imali tržište. Pa, da kažem što... Kao ni Rusi. Ono što... Osim što kopaju, pa puštaju nafte i gasu. Nama je Karadina mora da uvede takse. Da bi mi shvatili da više izvozimo na Kosovo nego u Rusiju. Više izvozimo u Bosnu i Hercegovinu nego u Rusiju, Kinu i Ameriku zajedno. Ja ti samo govorim šta je moralo da se desi da bi mi to shvatili. Srbija je upućena na... Ali može samo prosjek da bude upućena na Evropsku uniju. Ne može da se razvija, može da odlaze mladi ljudi i ostalo. Sa tim zakonima, za čiji si ti nastavak i ako tvrdiš da si potpuno nevin. Zašto? Za koje? Ne tvrdi da sam nevin. Pod privatizaciju pa nadalje. Ali to je samo nastavak. Ja ti govorim da je... Ja te opet govorim. Pa sve vreme mi dokazuješ kako si ti... Ali imaš samo dva modela privatizacije. Ne, ima ih više. Ne, imaš samo dva. Jedan je voucherski, to je onaj bio s početka 90-ih. To je tehnički model privatizacije. Kad se podele akcije zaposlenima, ali je problem u tome što je to kod nas bilo neprimenjivo i su sve fabrike, znači sve je propalo i niko nema novac da pokrene proizvodnju, da ono što je neophodno. To je novac tehnologije tržište. Drugi je bio model, onaj ruski. To nije bio kineski model, pošto ja ne kažem da je kineski. Znači, ili koreanski, ili bilo koji tap. Ja ti samo govorim da svet ima modele koji su primereniji našim ekonomskim okolnostima od tih koji se zalažeš da se oni nastave. A iz čega je, ušta je tranzicija bilo u druge zemlje uspele, a mi nismo? Poneti kapitalizam koji je doveo do rasta. Iz čega je tranzicija bilo u kapitalizam? Pa iz jedne bizarne, u Južnoj Koreji, iz jedne bizarne vojne diktature vezane za istoriju te zemlje i podel. I ekonomska je tranzicija. U čemu je bila? Bili su... Hoćeš stvarno da ti objašnjam celu priču? Misliš da ne znam? Ne moraš da mi objasniš celu priču. To nema... Od Čebala pa nadalje, o tome da nije bilo dozvoljeno, ti nikad ne bi mogao da odeš na Mikonos tamo ili ne bi mogao da izneseš toliko para. Ni ja negde da idem, ne kažem da si... Ne bi mogao da izneseš fizički iz zemlje te pare. Nema kartica i ostalog, dok nisu do... Odnosno, one su bile ograničene do jednog stepena. Pa smej se. Ali to je omogućilo ljudima da u Južnoj Koreji dostignu čudesan standard. Ja ti samo kažem, ima puno modela. Ne tih okvira zakonskih privatizacije, ne da li ćeš da deliš lažne vaučerčiće. Ali Zorane, živi se bolje u mnogim zemljama iza gvozdene zavese u Evropi. Pogledaj na šta liči sad Češka, Slovačka, Mađarska, Rumunija, Bugarska, to su uspele zemlje. Povratna karta iz Varšave do Londona autobusom je bila za evro skuplja od karte, otprilike za evro u jednom pravcu. Znači, naša budućnost u Evropskoj uniji je živo groblje. Svako ko odlazi, odlazi, pa će se uspostaviti neka ravnoteža u jednom trenutku od oznaka, krenuće od toga neka ekonomija. Ali mi ne trebamo da imamo nikakvu iluziju gde ta strategija vodi. Od nje će mnogi pojedinačni Srbi profitirati. Ili ide neko u Koreju? Čedo, ti samo kopiraš ono što možeš da vidiš. Idu fudbaleri. Ti želiš da... Ja nisam bio u Koreji, bio sam u Kini. Znaš koliko je bilo... obe zemlje imaju jednu vrlo zanimljivu politiku, ne model tehnički u tvom smislu, privatizacije, koji ih je doveo da naprave čudo. Nije bilo hladnoratovskog Marshall plana za nas, koji je vezan samo za Sovjetski savez, ne za ostalo, ali nije bitno sad... Opet ti kažem, ti sad hoćeš da kažeš da
mi ne treba da kao društvo težimo jednom cilju kojem teže svi naši građani. Pa da, i pod uslovom da znamo kako se do njega može stići. Dobro, vidiš, tamo je stigla Koreja, nije Srbija, nije ni Rumunija, ni Bugarska. Evo ti Rumunija i Bugarska. Pusti sad da ti kažem opet. Ja ne znam koliko sad znaš o životu tamo, ali... Okej, to si ti rekao. Jesam, pa šta ću? Nemam razloga da sumnjam bar u to da poznaješ sebe. Ako već sumnjam ovo drugo. Ali ja ne vidim da neko od njih ima problem sa tim i da bi hteli da se vrate ono u čemu su bili ranije. Pa ne bi ni mi imali problem, samo ti govorim kako izgleda ta realnost. Ali čujem, svaka zemlja i svaki narod koji je nekud krenuo, on je tamo i stigao. Govorimo o zemljama koje su odavno ušle u Europsku uniju. One su iskoristile prosperitet Evrope. Mi nismo krenuli. Mi nismo krenuli. A ko nam to ne da? Evo, nismo krenuli. On hoće u Koreju, mi smo krenuli u Evropu. Ja sam mislio da kao mladić uđem u Evropu, ni kao penzioner neću uđi. Biraš cilj, smrkaš cilj sredstva. Ali ako kreniš u Evropu, onda ne možeš ekonomski da ideš ka toj Evropi, a na svakom drugom planu da budeš u konfliktu sa svim tim. Znači, prvo moraš da prolaziš test realnosti. Moraš, ako racionalizuješ svoju ekonomsku poziciju, pa prihvatiš činjenicu da si takav kakav si i sad moraš da preživiš, pa kažeš ne mogu ja da pišem pravila, vidi koliko smo plitki, pa godišnji turnover neke kompanije sa zapada je veći od našeg društvenog bruto proizvoda. Čemu pričamo? Onda moraš da kažeš, ok, moram nađe mesto u ovom svetu za nas, da nas sklonim iz tog radara, da pokušamo u ovom 21. veku da sačuvamo narod ako nas je 3 miliona nestalo u 20. Bar da znamo zašto nam se to desilo. Raskrsnica puteva, kakve su to gluposti? Što nam se sve to desilo? Hajde onda kažemo, daj da vidi, koliko je Hrvata, koliko Bugara, koliko Rumuna, koliko Mađara, koliko Grka, koliko... Čekajte, a to je sve oko nas. Valjda taj put negde vodi, ako su mi, valjda posle nas ideš negde. U Hrvatskoj se ne živi na paklenim otocima gde letuješ, nego se živi u pre... Nisu pakleni. Opisao te onaj tvoj prijatelj. Nije bitno, oni otoci tamo. Nisu pakleni, nego paklenjaci. Tako, hvala ti. Da, paklina, ona smola. Ja nisam nikad bio, ali bio sam na Hvaru. Da ne kažem da nisam privilegovan. Ali, Četa, mi smo često uvređeni kad nam kažu treba u Srbiji da je više pameti da se primeni makedonski model. Tamo su Albanci, predsjednik parlamenta. Oni govore da ste pametni, vama bi predsjednik vlade bio Haradinaj ili Tači ili predsjednik parlamenta. I evo vidimo do čega je doveo taj makedonski scenario. Prve NATO trupe došle su u Makedoniju još 90. godina. Radili su bukvalno šta god su im sa zapada traže. Rezultat toga, razvalili su im zemlju. Onda su napravili transformaciju i onda kao kruna svega dolazi Boki 13. To je kao uvreda svega. To je kao srpski reality. On je bio učesnik srpskog reality. To je samo u srpskim medijima ovim o kojim je, nema ja šta više da govorim posle onog što je rekla porodica Miše Janketića u onom videu koji su juče pustili. To je samo kod nas Boki 13 politički faktor. U Makedoniji kad bi neko tako nešto pomenuo, on bi završio u ludnici. Pošto tamo niko nema dilemu ko je Boki 13. Znamo mi ko je Boki 13, on je bio junak našeg reality. Ali ko je, tačno, a ko je to Makedoniju uradio? Pa čekajte, njima, mi im oduzimamo pravo na veroispovest. Albanci im osporavaju teritoriju, Grci su im osporavaju identitet, Bugari jezik. Kakve to veze ima sa NATO-om i sa Evropom? To je realnost. I kroz sve to koprcanje oni su napravili neke dogovore. Oni su napravili neke dogovore. Oni su, mogli su i da ignorišu te Albance. Ali i prethodna vlast je isto tako u koaliciji držala i pravilo makedonskog političkog života je bilo da uvek koaliciju pravi najveća makedonska partija i najveća albanska partija. Problem je nastao onog trenutka kada su Albanci to pravilo napustili zbog toga što Grujevski nije bio toliko dominantno jača partija. Imao je jednog ili dva poslanika više od Zajeva i njegove stranke, a umeđu vremenu je metod njegove vlasti. Način i cena postali su preskupi. I Albanci to više nisu hteli da prate. A drugo, taj zamrznuti status Makedonije, koji je zaustavio zbog nemogućnosti dogovora sa Grčkom, je Makedoniju doveo u poziciju da ona ne može dalje da se transformiše
i da počinje zaista da bude jedna zatvorena zemlja za sve, osim za one koji u tome vide šansu, to su bili Rusi. Zbog toga Moskva traži, kada se izglasa u Sobranju Prespanski sporazum, zbog toga Moskva traži da se sedi u Savetu bezbednosti, da ne može da se menja ime Makedonije. Pa zamislite, Cipras, Grci, hapse ruske diplomate i povlače ambasadora iz Moskve zbog toga što oni dole idu i rovare po Grčkoj da bi srušili sporazum između Atine i Skopje. Pa što interesuje Rusiju to? Kad ja kažem moramo da ih se plašimo. Što njih to interesuje? Šta je Putin uradio u Sloveniji na sastanku sa Pahorom? Šta je uradio? Je li danas Putin isti kao pre 20 godina? Nije isti, promenio se. Pre 20 godina je bio čovjek koji zazire od zapada, oprezan je. Danas je čovjek koji iz mnogo razloga ogorčen na taj zapad, gnevan, koji na drugi način razmišlja. Kad kažem da se plašim Rusije, nemam fobiju od Rusije. Govorim kad se plaši, da ne mogu da predvidim kako se to završiti. Mene plaši to što sve ovo na kraju vodi ka nekoj novoj Jalti. Samo što ovog puta neće biti Roosevelta, Staljina i Čerčila, nego će možda sesti jedan Trump iz drugog mandata i jedan Putin posle 25 godina vlasti i rasparčati to tu što ostaje kao neki kamen u cipeli, razmišljajući o svojim interesima. A gde smo mi u toj priči? E pa mene to plaši. Što ja ne mogu ti kažem gde smo. Što ja ne mogu ti kažem gde smo. I zato kažem da me Rusija plaši. Ne plaši me Rusija će doći ovde s tenkovima. Ne govorim ošto o tome. Nego govorim da nepredvidivo mi je. Ne mogu da pretpostavim. A s ove druge strane tome ne možeš da veruješ jer oni sami se tako ponašaju. Pa jedan dan kaže kako će spržiti Severnu Koreju nuklearnim oružjem, a drugog dana onaj cirkus na granici, grle se, zezuju se, divan lider, slažemo se, ide Denis Rodman tamo u Severnu Koreju, sve super, pa čekajte, je li to ozbiljno? Na granici, bili smo pre godinu dana na granici rata Severna Koreja, Amerika danas je on jedan lider, ok, nemoj da pričamo o tome, bit će sve u redu, daj da vidimo, sad je nešto drugo tema. To su stvari koje mene u političkom smislu zabrinjavaju. Naravno, nemam ništa protiv ljudi, zemalja, to je bez sumnje da pričamo. Kako se ti osjećao kad si vidio da se formira nova vlada u Skoplju i da je ta platforma iz Tirane takva da će Srbiju da tuže za ratnu štetu od 1953. godine? Ko o tome priča? Pa bilo je objavljeno. A pusti to, pa... Ajde da, ja zaista ne znam nikoga. Makedonija, Makedonci beskreno vole Srbiju. Evo, ja sam u ovoj emisiji dozvoljavao da se kaže nešto i protiv Zajeva i onda su se meni razni ljudi javljali i kaže, Mariću, nemoj da govoriš protiv Zajeva, on pravi najbolji ajvar u Srbiji, to je ovaj mamas u našim supermarketima i kaže, mi odavno prodajemo Bostan zajedno i kaže, on nama šalja lubenice i dinje. Jeste čovjek, ono, ceo život njegova porodica to radi, stvarno ne znam uopšte, to apsolutno nema nikakve istine. Kakva platforma iz Tirane? Pa je u ostalom, je li čovjek rekao sa našom premijerkom na otvaranju one stop? Znate šta je one stop granični prelaz? Znači, mi imamo duple procedure na jednoj i drugoj strani. Znate koliko nas to košta, Tabanovci, koliko koštaju Srbiju godišnje? To je neko drugi morao da nam izračuna. Ali da je sreće, svi granični prelazi bili ukinuti. Kao što se ukidaju i u Kosova. Milijardu evra godišnje su gubici zbog duple procedure na graničnim prelazima. I taj one stop, to je inicijativa koja je stigla preko Svetske banke, izračunali su, pomogli i eto, otvoreno pre nekoliko dana i na sastanku sa našom premijerkom u Skoplju, dok mu parlamentarna većina zavisi od albanskih partija, dok mu je potpredsednik vlade Albanac, predsednik parlamenta Albanac, on čovek kaže da ne podržava politiku taksi, da to je ta odluka mora promeniti, da je ona štetna. To nije, kakva platforma iz Tirane? U Makedoniji žive Albanci koji neće Tiranu. Pa neće, Džeferi neće biti predsednik parlamenta u Tirani ili u Prištini. On je u Makedoniji, živi u Makedoniji i ta Makedonija dobija sada fizionomiju jedne jasan profil jedne države u kojoj oni mogu da vide svoju budućnost. A neki kažu da je to provizori do stvaranja velike Albanije. Okej. Čak je i Zajev rekao da će otvoriti granice prema Albaniji. Kao, ali u politici koja je kritična za nas, to se govorilo o toj politici zajedničkog prelaza. I što ne bi otvorio granice? Da je sreće, ponovo bi ukinuli sve granice kao i Jugoslavije. Dušan Mar. Možda bi bilo to rešenje. Meni su razni... Jeste čitala duga u Hrvatskoj? Mi smo prodavali u Zagrebu 19.022 u Beogradu.
Sad objasni mi kako možeš da imaš jedan ozbiljan časopis danas kad ti je tako plitko tržište, kad smo toliko zatrovani. Zato ta spirala ludila nešto što ne možemo da ignorišemo. I zato kad smo pomenuli bojkot izbora. Pa čekajte, sad izbore bojkotujemo. Bojkotujemo lokalne izbore, izbore za parlament. Onda za godinu dana dolaze predsjednički izbori. Ti koji bojkotuju izbore, znači naša politička scena će biti samo još više isfrustrirana. Šta onda mi... Demokratska stranka je to probala. Kad Đinić nije htio da podrži Vuka Draškovića za predsjednika i vi ste bojkotovali i stradali. Ali opet neuporedive okolnosti. Znači neuporedive okolnosti. Prvo, već je tada došlo, jedino je bilo, i to imate, u ostalom, to jedino mogu da kažu, znam tri čoveka koji to mogu da kažu, za dva ću vam reći, trećeg neću da pominjem. Drašković, Šešelj, mogu da kažu zašto je Milošević do poslednjeg trenutka kalkulio, znate da je vlada formirana poslednjeg dana. Inače, morali budu ponovo raspisani izbori. U septembru su održani izbori, vlada je formirana u martu. Mirko Marjanović je došao na sednicu parlamenta. Došao u Skupštinu, nije znao ko će mu biti koalicioni partner. Do posljednjeg trenutka je Milošević kalkulisao i je donao onda odluku i izabrao Šešelja. Zbog toga... Vi ste bili van te priče jer niste učestvovali na izboru. Jeste, ali znate zašto? Nešto je dugo tu bilo presudno. Ne da li ćemo mi podržati Vuka ili ne. Nego bilo presudno... Tad je već Đinđić i kao gradonačelnik Beograda smatrao da Koštunica može da pobedi. On je bio smenjen u septembru 1997. godine. On je bio smenjen pre prvog kruga predsjedničkih izbora, prve ture. A nešto drugo je tu bilo sve vreme ključno. Bilo je ključno pitanje šta hoće Milošević. Znači, posle lex specialisa i one krize sa izborima, bilo je ključno šta hoće Milošević. Milošević je vratio Vučilića u politiku, Danka Đunića poslao u saveznu vladu, počeo pregovore sa londonskim i parijskim klubom i onda sa tim stao. I zategao na temi Kosova. I tu je bilo, naš bojkot izbora je bilo distanciranje od Miloševića koji je odlučio da vodi ratnu politiku ponovo. Mnogo je više na tu odluku uticalo to nego pitanje da li ćemo mi podržati Vuka pa Vuk biti predsjednik. Milošević je odlučio da vodi ratnu politiku i zato smo mi htjeli da napravimo distancu u odnosu na njega. I da izazovemo u zemlji one proteste koji su zaustavljeni bili priznanjem lokalnih izbora u februaru 1997. godine. Milošević je napravio koaliciju sa Šešeljem uz jednu rečenicu. Spremam se za rat i u Vuka ne mogu da verujem. I zato je izabrao Šešelja. I to ne možemo da poredimo 1997. godinu i ovo danas. A naravno, kao kad se izlazilo iz Skupštine, ja neću da izađem iz Skupštine. Jer onda na neki drugi način moramo da regulišemo svoje odnose. Ja mislim da to nije dobro, da ovo nije 1997. godina. Da Vučić ili naprednjaci nisu ono što su tada bili socijalisti. Da nismo ni mi ono što smo bili tada. Da je ovaj narod napaćen, potrošen. A vidite kako mi razgovaramo. Kad bi nas ostavili ovde da sedimo, na kraju bi u istim cipelama smo svi. Pa šta hoće svaki čovjek u zemlji? Malo više mira, malo novca, ako može da ne strepi za svoju decu. Kako nam se vratio u taj život to? Biće rat, neće biti rat, biće ovo, neće biti ovo. Ne samo nama, nego čitamo svetu. Pa što je veća nesigurnost, što manje možemo da govorimo pitanje šta mi hoćemo, to su dominantnije te teme. Evropa ovakva, ova naša, tu gde mi živimo, ona je dva svetska rata stvorila. Dva. Između ostalog, na drugi je uticao i način na koji je taj prvi okončan. Ili je on okončan primirjem. Pa je onda promenjen društveni poredak u Nemačkoj, pa se nakon godinu dana, nakon toga, selo ponovo i dogovorilo da su odgovorni oni koji više nisu vlast. I zbog toga što su oni odgovorni, sada će nešto morati i ta nova vlast da uradi, koju to previše nije ni obavezivalo. I to je na kraju dovelo do Hitlera i do tog ludila koje je onda, i danas kažu, ne znam, 70 ili 85 miliona ljudi stradalo. Evo, mi smo imali ratove 90. Imali smo haos. Neke zemlje su ušle u NATO, neke u Europsku uniju. A mržnja koja se čuje u Zagrebu, Beogradu, Tirani, Podgorici, Skoplju, je veća nego... Zato što slušamo samo jednim uhom. A je se čuje još nešto pored mržnje? Ja ne čujem ništa.
Pa ja čujem. Ima mnogo toga pored mržnje. Ima mnogo primjera normalnih, dobrih odnosa. Ima, naravno da su mnogo upečatljivije i duže se pamte, oni ožiljci duže se pamte scene poput onih vaterpolista zvezde koji skaču u rivu da ih ne bi tukli. Ali isto tako mogli smo da vidimo klince koji zagljeni sa drugima drže zastavu i Bosne, i Hrvatske, i Srbije. Ali vidimo da su pretučeni navijače koji navijaju za zvezdu u Kninu. U Kninu, pa jesu. Ali su pretučeni i u Mislođinu ovde. Je li tako? Ja ne znam da ovde neko pretuče. Pa kako ne znaš, stukli ih po autoputu u štanglama, Vučić kaže, pokapsili su ih sada. Ne, ali to nema veze sa... Ali navijači se, pa ja hoću kažem, navijači se, gde god da su navijači se biju. Pusti to. Ja slažem se da ako je teza da su odnosi poremećeni, da ima puno toga pogrešnog, da se... Jeste. Ali opet da kažem, što je neizvestnost veća i što je taj haos među nama dublji, to su jači, to je jači taj jezik i ta terminologija koja nama smeta. Da li si ti, Čedo, najomiljeniji Srbin na Srbima neprijateljskim teritorijama? Sarajevu, Skoplju, Prištini, bio gde? Da, verovatno da. Sigurno da. Ti si idealan Srbin kakvog zamišljaju naši neprijatelji. Ali pođi iz... A šta oni očekuju od Srba? Šta to oni od nas traže? Ne znam, ti se viđaš s njim. Znam, ali šta su... Šta odavde... Ja ti opet kažem... Kako sad odjednom Makedonci postavljaju naš problem? To ne razumijem. Mi ne znamo ništa o Albancima. Pa bolje. Kad bi znali više, manje bi ih voleli. Pa ja znam dosta, nažalost, ali o tome ne smiju ni zapadni naučnici da pišu, jer će biti satanizovani od tvojih prijatelja. A znam šta znaju. Imao sam i devojku Albanku, ne znam da li si ti, i dosta iskustava. Čerka političkog zatvorenika i znam puno Albanaca. Ali ljudi su kao ime, imaju noge do zemlje, imaju srce, vole, plaše se. Da, ti govorimo o nekim stvarima da ti Albanci, ja sam u Srebrenici, dok ti nisi znao za to, jako odvoreno govorio i pisao, ima raznih problema, ali tamo nije bilo mog ekvivalenta pre nego što sam se rekontaminirao i postao nenormalan i fašista. Znači, nije bilo dole mog ekvivalenta. Govorim da nekoga koji je bio spreman, krajem 90-ih ja, iz diskursa tvojih ideoloških prijatelja, nije bilo ni mog ekvivalenta, a kamoli Sonje Biserko, Nataše Kandić ili sada tebe. To je problem. Kada si ti otišao na Kosovo? Ja sam sve vreme odlazio na Kosovo. Živeo sam dok je od dana kada je to krenulo, marta 98. godine, kada je pobuna OVK postala javna, do nekoliko sati pre početka bombardovanja. Ja sam od 93. eto. Živeo na Kosovu? Puno vremena provodio tamo. U jednom periodu pola godine. Ali sam, da, odlazio sam... Kakva je bila atmosfera pobuna OVK, pretnja NATO bombardovanju? Pa, veliki broj Albanaca je bio preplašen. Užasno za svakoga. Bila je sve vreme jedna doza represije. Ja nisam govorio o tome. Ja sam samo govorio da mi moramo, kada govorimo o Albancima, da imamo... Prvo, Čeda je sklon, kao i mnogi drugi odavde, da poznajući jedan liberalni albanski milje, koji je neuporedivo nacionalistički od našeg miljeja sličnog ovde, koji je antinacionalistički, neki od njih manjina i antisrpski, to tamo ne postoji. Ni kao izuzetak. Nema albanskog Čedomira Jovanovića. Nema, ja mislim, ni bošnjačkog, mada vidim, Čeda ima stvarno mnogo bolju memoriju od mene. Već sam dva puta lupio u ovoj emisiji. Ali prilično sam siguran da nema ekvivalenta relevantnog. Možda bi našli neki izuzetak u Hrvatskoj, kada govorimo o Hrvatima, Vedrana, Rudrana, ali oni su više folklorni u jednoj zemlji. Ali ja mislim da to nije naš minus, da je to naš... Ne, to je, Čedo, realnost, sad neću govoriti o plusima, to je jedna realnost koju moraš da imaš u vidu kada govoriš to sve... Pa imam to u vidu. Pa nisam siguran. Pa dobro, kažem ti sad, imam to u vidu. Ne mogu o tvojim motivima da sudim, slažem se. Ali bojim se da naše... Vi kada bi znali, pazite, kod Albanaca je jako važan kanon. Gospodin Janjić to verovatno zna. Jedan član lecija ili ličenje
neke druge stvari, načina koji je, naravno, ne svi, ogroman deo Albanaca oda njemu. To je jedan jako vredan moralni kod koji, nažalost, Srpsku akademiju nauka nikada nije zanimao, pa jedini prevod imamo na hrvatskom ili engleskom. Znači, ja samo govorim, oni su bitno različiti od nas, bez ikakvog vrednostnog suda o tome. Jeli. Ako se sećate 90-ih, pre 99-te, kada ste menjali pare dole ispod Francuske, svi su mnogo više verovali Albancu nego Srbinu. Ne bez nekih razloga. Besa čast, jedan deo Crne Gore koji je pravoslavan, sličniji po tom odnosu prema kanonu i mentalitetu. Ja vam samo govorim koliko je to različito. O nekim od tih stvari ne može da se piše. Govorimo o najuglednijim zapadnim naučnicima koji su se bavili s Kosovom i kojima sam ja razgovarao, ali to zvuči... Koji je to tabu o Albancima koji niko ne sme? Pa jednostavno način kako su od velikog dela populacija, kako je, na primer, laganje u borbi protiv samo kosovskih Srba, koji su izjednačeni sa najgorim otpadnicima, to je taj član koji se zove ličenje iz te kulture, da više ne postoji ni jedno pravilo. Imate jednu kanadsku novinarku, CBC, kanadska kuća, koja je sve vreme bila lagana od jedne devojke, o sudbini njene čerke, napravila je od nje zvezdu. Za razliku od nekih drugih novinara koji su imali iste slučajeve, ona je rešila na kraju, ta kanadžanka, lako je naći na Google, treba će nekome minut da proveri sve što govorim. Znam druge slučajeve kada moje kolege nisu rešile da pljunu po sebi, prividno, u stvari da otkriju kako su lagani. To je bila jedna moralna laž koja je potpuno legitimisana jednim kanonom. Imamo to i još nekim kulturama. Ja to samo govorim kao različito. Koji tim ljudima u jednom svetu gde smo skloni nekim stereotipima daju određenu snagu. Moja albanska devojka je meni rekla da će ono što mi je pričala dok smo bili zajedno, trebalo je to da ponovi urednik u Newsweeker, ja o tome nisam mogao da pišem kao Srbin, rekla, ne može, Kosovo nije nezavisno. Govorimo o nečemu što se događa posle bombardovanja. Ja sam sve, a nekad sam i lupao, mogu čak i da navedem primere, jer mi je nešto bilo logično, a nije bilo tačno. A šta je to? Pa, na primjer, jedan albanski izvor, pazite koliko je teško bilo izveštavati sa Kosova. Jako ozbiljan albanski izvor mi je rekao, i meni i jednom kolegi koga neću imenovati, da su montažeri kablova, poštari ubijeni od strane DB-a da bi bio okrivljen OVK. To je završilo u Newsweeku. Ja sam od američkog izvora, koji je, neću ga imenovati, neviđeno pouzdan, saznao da su sve te ljude ubio UČK. I ja sam kao Srbin koji je pokrivao i srpsku i albansku stranu na Kosovu za veliki američki medij i još nekoliko drugih američkih medija, više nikad nisam kontaktirao taj izvor. Moj dragi kolega je nastavio da ga kontaktira, jer me jednom slagao. Bilo mi je mnogo teže da izveštavam, jer je taj albanski izvor bio jako koristan. Znači, mi imamo činjenicu da cela naša liberalna scena, em poredi babe i žabe, taj nereprezentativni deo Prištine, Tirane, Skoplja sa celom Srbijom, em ne shvata meru u kojoj tamo nema autošovinizma i nema ovakvog antinacionalizma koji ne priznaje nacionalni interes. Ali... Koji je nacionalni interes? Prvo, koga je definisao? Čedo, ja, razlog zašto te ne smatram izdajnikom, stvarno te ne smatram. Verujem da i neko ko bi dao celo Kosovo nije izdajnik, da to može on da smatra kao nacionalni interes. Ali ovde je pojam nacionalnog znači nacističkog. Znači, govorim ti, možemo sad da se pidlačimo. Ja te stvarno ne smatram izdajnikom. Ja verujem da si ti iskren u tom svom putu. Ne, ali opet ti govorim. Šta ja to... Šta ja to mogu da dam? Šta ja to dajem? Čedo, u mnogim zemljama, pogledaj sirijsku kartu, ne kažem da je neki primjer, oni i dalje ne priznaju, oni i dalje na svojim kartama imaju, nikad nisu priznali deo zemlje kojim se nalazi u Turskoj, jeli? Antiohija, kako je mi zovemo, to je i dalje na svim kartama u Siriji deo Sirije. Znači, postoje razna shvatanja nacionalnog interesa, kod nas je to jako komplikovano. Ali, prvo, to je moj politički stav. Ja ga iznosim javno. O tome se ljudi izjašnjavaju. I Srbija živi onu sudbinu koju je birala. Ja bih mogao da razumem da na primjer sad ja... Podigo si to na jedan abstraktni nivo. Ne, nisam ono... Evo možem da mu dam još jedan primjer iz New York Times. Naši novinari, vremena... Ti si mi pomenuo Račak, je li tako? Ja sam ti odmah rekao šta o tome mislim. Čedo, znam puno Račku. Ne, znam i ja. Znam i ja sve.
Dobro, onda znamo isto. Pa tačno. Je li neko optužen za Račak u Hagu? Nije. Ni u jednoj optužnici nema ni jedne prve. A zašto nije? Ali odnos... Zato što je Račak mnogo više od fake news, onog što vidimo danas, zato što je Račak bio trigger za intervenciju koja je ovako bila veće praćka zategnuta i treba da pukne. Pazi, Adem Jašari, njegovo ubistvo, koje je predstavljeno da su ubijena deca. Kada odeš u kuću u prekazu Adama Jašarija... Ali nisu morali da igramo futbol sa njegovom glavom. Pa sad ne znam da smo. Pa ne, nisu morali da igramo futbol. I jesu ubijena... A šta su radila ta deca? Su bacala bombe. Albanci pišu u opisu koji možeš da dobiješ na engleskom i na albanskom u njegovoj kući. I držala redenike svom ocu. Ja sam sutradan bio u toj kući. Kao što bi verovatno držao... Ne kažem, ali nisu ubijena... Ja svom ili ti svom. Ali opet, to je sada jedna faza u kojoj... Na kraju su mi do toga stigli. Koliko se ja sećam, prvo je UČK bila na listi terorističke organizacije. Amerika je držala. Kao što je Amerika 1991. godine praktično do maja 1992. odbijala da prizna nezavisnost Slovenije i Hrvatske i igrala na kartu Jugoslavije. Ali partneri te Amerike u Jugoslaviji su na pogrešan način vodili svoju politiku. Znači, za sve smo mi krivi. Pazi, opet to nisam rekao. Samo da provam da ti pomognem za patriotizam. Ali ne možeš, da ti kažem, ali činjenica da je neko na listi terorističkih organizacija, ona obavezuje na nešto. Daleko smo otišli. Samo pa nismo daleko. Da li si ti za američke listove pisao da su OVK teroristi? Pravo ti kažem, ne sećam se. Kao i neke druge stvari koje sam pogrešio. Ali jednu važno. Pa oni, američki misli su sami to pisali. Pa na listi sve departmenta je tako bilo. Ja se ne sećam stvarno toga. Druga Srbija ima više mojih tekstova nego ja. Poenta je da su, kada su naši nezavisni novinari, Vreme ni naša borba tada, otišli u New York Times, najveći šok im je bila činjenica u kojoj meri urednici New York Timesa uvažavaju patriotizam i patriotski interes. Posle 11. septembra nigde u američkim medijima nisi mogao da vidiš leš, niti na televizijama da čuješ onaj zvuk tela koja padaju ljudi koji su se gušili i stradali. Neki od tih stvari si čuo tek 15 godina kasnije. Znači, a naši novinari su mislili da je patriotizam u medijima, šta god on bio, jednako fašizmu. Kao što danas misle da je populizam jednako fašizmu. Ja samo kažem da ima nekih iluzija koje nije možda lako spaliti nama, pa čak i to čoveka... Ali opet, teško možeš da porediš njih i nas. Izvini, Čedo, molim. Pa to je nacija zasnovana na genocidu. To sad više ni ne negiraju. Njen temelj je genocid. Ja stvarno izvini što moram da idem tako daleko. Ja mogu da ne govorim sad o svim zločinima. Jesi bio u Vijetnamu? Ne govoriti. Ili voliš plažu u Vijetnamu? Ja jesam. Nisam bio. Ja sam bio i na poljima koja su bila narandžaste. Vidao sam gomilu Agent Orange, to je jedan bojni otrov, od čega se rađa i vidao sam tu deformisanu decu. Znaš, bio sam s njima. Ali se Amerika protiv toga borila? Ko se borio? Onaj što je ispričao za Milaj. Imao si na BBC-u dokumentarac. Imao ti kažem, borila se. On je bio satanizovan, niko u vojci nije htio da priča s njim. Snažan antiratni pokret. Ovi su se borili protiv... Pa imao si i ovde. Po veličini Srbije i Amerike, ja mislim da je anti... Ja sam bio na svim tim protestima. Ali u Iraku ili Afganistanu, tamo nisu ratovali škorpioni. Kad iz američke porodice ode vojnik u rat... Oni su ponosni na to. Čedo, šta ti je Blackwater, ono, kad su gomila ljudi u Bagdadu poginulo da bi stigli na pijanku američki vojnici u Bagdadu, pa su bacili prvo bombe i onda pucali da im kola ne bi bila. To je privatna vojska. Paramilitari čak, na engleskom znači svaka snaga, pa i policija koja ima vojno oružje. Znači, to sad se ne... Ali ti si za Blackwater čuo, od koga? Od američkih novinara, koji su rekli, ovo nije patriotizam. A šta je bilo sa onim što nam je pokazao kako je novinar Reutersa ubijen i kako su lagali sa onim snimkom? Znači, opet si to od njih čuo. Jer su oni napravili razliku. Pa znaš šta su američki novinari čuli od mene, Čedo? Nemoj, molim te, svašta su čudi dok ti nisi čuo za Srebrenicu. Pa znaš ko je bio u Bratuncu 96. da intervjuiše neki? Znam ko je bio 92. Čedo, molim te.
Znači, nemoj meni da objašnjava šta je ko čuo. Ja sam dobio pretnje smrću ovde. Opet ti govorim, ali opet ti govorim, pošto si pomenuo Ameriku i njihov patriotizam, a New York Times nije bio slep pred tim događajima. Kad si morao da napustiš zemlju? Dva puta, nije bitno. Znači, nije bio slep pred tim događajima. Nisu tvoji sadašnji prijatelji iz NVO-a hteli da idu u Srebrenicu i da izveštavaju, to sam ja radio i nije me sramota, ali je to sramotna strana naše istorije. Da ti ne govorimo o nekim drugim stvarima. I da nikad, da mi se zahvaljuje Human Rights Watch koji mi nije ni dinara platio. Znači, nemoj samo meni da pričaš, možeš nekom drugom. Šta? Da ovde nema ljudi kao u Americi koji su to rekli. Ko je rekao to? Pa ti si rekao... Pa nisam rekao, nego si ti pomenuo tezu naših novinara koji su u Americi, pa kao tamo patriotizam. Tačno, nešto je patriotizam. Ti si sad malo pre rekao da su nam to sve otkrili Amerikanci. Ja ti kažem, gomilu stvari... Ne, ja ti kažem, otkrili su nam kako si saznao za Blackwater. A kako si saznao za Blackwater? Tako pa su kako oni su oni saznali za neke stvari? Pa okej, okay, ali nisam rekao da ovde nema neko koji o tome čuti. Ja ti kažem, tamo su oni progovorili to, ali kao što si ti ovde progovorio o nečemu, pa si morao da bežiš. Oni su tamo progovorili, ali pritom nisu morali da beže. Nego su progovorili, pritisli, pa su neke stvari, neko je završio u zatvoru, neko mora podnese ostavku. Kad se ovde ubijalo, ja sam dobio, odnosno kad su neki ljudi odavde ubijali okolo ili na Kosovu, ja sam dobio pretnje smrću. Kad sam shvatio da je moj rad zloupotrebljen za nešto što nema veze sa pravdom i istinom, ja sam počeo da se menjam. Ali tad sam govorio, ne sad. Ćirjakoviću, samo sam na jedno reagovao. Opet, ti kao da ne želiš da me slušaš. Znači, ja sam samo reagovao na tvoju tezu da su naši novinari ovde patriotizam poistovetili sa fašizmom, a da tamo... Pa sami su mi pričali, čekaj, ja nisam... Okej. Ja nisam rekao da si upravo ili ne, a da su tamo novinari, zbog toga što su patriote, odlučili da ne znam, o nečemu ćute. Da, do određenog trenutka, ali oni imaju jasno sistem vrednosti, rekli su, ovo nije patriotizam. Nemaju, Čedo, i o tome su progovorili. Nemaju svi, neki imaju. Dušane, je opasnije govoriti o prošlosti, da li 90. da li genocid iz Drugog svjetskog rata, nego o sadašnjosti. Mi, ako nemamo alternativu, ako nemamo ideju, šta će biti ovde, mi uglavnom prekopavamo po leševi. Pa ne verujem da je opasnim. Ta crna ruka dva mene prati od 88. Pa onda me... Šta je to crna ruka dva? Pa nemam pojma. To je neka konstrukcija veliki patriota koji ništa ne daju. Negde vratno se muvaju po Švedskoj i po odajama službi. I to postoji. I to je dan danas i to je deo. Takođe i ova podela, prva, druga Srbija, MVO izazvao rate, ovite da su zapalili i Brazil. MVO je jedna moćna struja, to je, da vam kažem, 90. bilo strašno. Bilo 7 ili 8 organizacija, ali njihov problem... A ti si osnovao prvu nevladinu organizaciju? Da, ali mi smo, kako je bilo neko istraživanje na Kosovu, kaže, jedini nenacionalistički, ali MVO je forum za etničke odnose. To tačno, pa to nije tačno. To je percepcija. Si bio tad veći izdajnik od Čede. Da, hoću ja kažem da ljudi kod nas... Mogu je malo to da pričaš. To je jako zgodna priča, znate, kad Putin opali po MVO-ima, po Sorosu. Nema veze što je Soros u doba Jelcina plaćao sve pukovnike ruske vojske. Svima sva plate mesečno. I naravno da Putin ima, ili Orban koji je kod njega zaradio prve milione, to je život. E sam nešto drugo teo kažem. E pa zbog toga smo mi napravili reprint knjige, tebi sam je dao. O toj knjizi u Srbiji novinari nemaju pojma. Nikad se pojavila, nikad će se pojaviti. Ona je prevedena na engleski, prevedena je na španski. Zove se Bosna i Hercegovina između rata i mira. Korišćena na mirovnoj konferenciji u Londonu za konsultacije oko Vance-Owenovog plana. U Srbiji ne postoje. Znate zašto ne postoje? Pa nije dao DB da postoje. Tako da mi o nezavisnim medijima... Ovome tek treba da razgovaramo i da kažem šta je suština ovo što se javi, više neću, mnogo sam govorio. Mi i dalje živimo u senci rata. Mi nemamo mir. Mi se zavaravamo da živimo mir. I ima još uvek ljudi koji misle da nama samo treba 2-3 meseca i da to sredimo. Šta je to? Šta je to? Da proteramo, na primer, nekoga od nekud i da on protera nas. Zbog toga mi nemamo predstavu o Srebrenici, zbog toga se nema predstava o ovome, kao zove, progonu, da se samo priča o Kninu. Izvinite, a Drvaru? Ovo se ne priča. Pa Knin je bio centar dogovora Franje Tuđmana i Slobodana Miloševića. Centar dogovora i veliki sila. Dakle, mi pričamo o jednoj divnoj ideji razgraničenja. Ma ne ima ništa protiv. Samo izračunaj koliko Srba još treba da pogine. Ne interesuju me drugi. Evo, da kažem sada, ne interesuju me, mada me interesuje.
svaki ljudski život. Koliko još treba da preselimo ovamo ili ne znam gde? Mi imamo nevolju gde smo branili Srbe tenkovima, tamo Srba nema. Vidim. Nigde ih nismo odbranili. Ne, dobro. Može da se kaže da je Republika Srpska jako izborena i oružjem i svega, da ona ipak neki, kaže se, dobitak, odnosno u realnosti zamrznutog rata. Ljudi, ovde je rat zamrznut. Čitajte Dejtonski sporazum. On ne nudi rešenje za funkcionalnu državu, nego se privremeno vođe... Amortizuje. I posljedna stvar, druga dilema iz koje nismo izašli, to se i večeras vidi strašno, to je da ćemo mi u reforme ili ćemo i dalje da živimo iluzijama nekakvog šovinizma, ne znam čega. Čak i ne znam šta je ta fantazija. Verujte, evo, kolega rekao da ne zna šta je nacionalni interes. Zadovoljstvo ćemo dati studije koje su rađene i za državu i ostalo, da sam i autorski radio i Časlav Ocić, da se tačno može izmeriti šta je nacionalni interes. Ali skraćeno, nacionalni interes je ono što u jednom momentu vladajuća struktura uz podršku društva ili dela društva predstavlja kao potrebu. E, u tome je priča. Mi nemamo razgovore o potrebama Srbije. Dakle, mi nemamo... Ko je odlučio da je nacionalni interes Srbije, evo nek mi samo kaže, ko je odlučio da je nacionalni interes Srbije da mi zovemo Kukana i ostale? Ko je pozvao Kukana? To pitanje postoje već 3 dana, da mu kukaju. Ko je on? Drugo, ko je odlučio da je nacionalni interes Srbije... On je bio i ministar spoljnih poslova i ambasador i važan evropski funkcij. Ko je odlučio da je nacionalni interes razgraničenja? Kada? Gde? Dajte jedan dokument. I da završim. Ko je taj ko neće da vidi, evo molim vas i kao novinara, pročitajte zajedničko saopštenje predsjednika Sjedinjenih Američkih Država i Rumunije. I te kako nas se tiče. To je zove oko tvoje Jalte. I tamo lepo piše. 2 predsjednika utvrđuju sljedeće zajedničke aktivnosti. Prvo, zaustavljanje Severnog toka 2. I Rumunija ima to se bori. Drugo, Amerika će finansirati i podržati nuklearni civilni program Rumunije. Dakle, to je model Koreje. Tako se razvijala Koreja, tako se razvijao Japan, što su im prebacivali one tehnologije koje su za njih ili za nas svemirski brodovi, ako nisu već prošli. Gde i dalje mi najviše vojnika? Nisu iskoristili. I šta je tu poruka? Jalta je povučena. Mi smo s druge strane linije. Završavam. I mi bi da preko te linije 20. oktobra dođemo gde? U Evroaziju, koju nam i ne nude. Nude nam suštine. Ko šta nama nudi u ovom času? Amerika je ratovala za tu Južnu Koreju. Politički se priča o Evroaziji 20. Jedino se nudi, izvini, nemoj da se... Pominje se, ne priča se. Priča se samo o vašim temama. Pričamo o tvojoj temi. Nudi se sporazum Srbija-Belorusija. To je jedino što se nudi sa te evroazijske strane. Ne pričamo o kojim temama. Pričamo sami Rusi, najozbiljniji među njima. Kažu... Ja se neprijatno osjećam. Kad slušam kako ljudi putuju po Vijetnamu, kako uživaju, svašta sam ja putuo. Vi živite u bedi. Ne, ko je to rekao? Nas troje ovde i Marić. I četvoro, vi implicirate sad meni što sam bio. Ne, ne, neprijatno da te slušam. Dobro vama, vi ste... Ali evo, ti se upravo vratio iz Ruande. Ruanda je zemlja gde se desio najveći genocid u 20. veku. U zemlju koja je razvaljena. Dobro. Pa je modernizmom, pa je sad divna. Dakle, okej, ali nauči nešto. Ajde i mi da se izvučemo iz razvaljivanja. Pa sa vama ne možemo i ničeg da se izvučemo, sem da odemo da čistimo WC u Nemačkoj. Ja smetam priključiti onom Gavrilu i onaj kod ima da ti napravim čitav spisak organizacija. Ja samo, evo, da ne idemo sad u Vijetnam, Ruandu, da odemo u Mađarsku. Ja sam prateći za jedan američki medij izbeglice. Moram da siđem sa autoputa koji gospodin verovatno jedino vidi ako nije u avionu, pošto on inače iz Vranja ne izlazi, ovde je slučajno došao. Pa sam video kako se živi. Jedan od razloga zašto je izabran Orban. Koliko ovaj vudu u kome živimo, svo četvoro od nas, nema veze i zato nismo u istim cipelama, Čedo. Ti i ja ne možemo biti, a mislim i gospodin Janjić, ove su kamper, ove su Čedine nešto još skuplje, i ove su skupe. Znači, mi nismo... Dobro, nema veze. Ali niste siromašni, intervjuisalo sam još 90-ih, znamo vama puno više, ali ću čutati.
I od vaših bivših saradnika... Znate, služba samo im dodaje... Nemam ja ništa od službe. Dodaje ljudima... I ni to neću komentarisati. Ma govorili su mi ljudi koji su radili za vas. Ja sa službom nemam nikakve veze, nisam ikad imao. Profesiju je strašno. Beri, to je bruka za profesiju. A ja kad bi o vama napisao tekst bez ikakve zloupotrebe, ne bi vam bilo prijatno, ali neću. Nisi prvi. Neću. Ima mnogo bitnih tema, nebitni ste. Samo da se ja vratim na Mađarsku, Rumuniju, na primjer i Siciliju, koji su dugo u Evropskoj uniji. Način na koji su elite u dobrim cipelama... U Evropsku uniju na način Sicilije. To nam najviše odgovara. Te integracije koje se rade preko Sicilije. Znači, na razne načine. Neki troše na zlato, neki na Vijetnam, ono što imaju. Oni koji imaju. Ali ja, mene brinu oni koji nemaju. Šta će se s njima dešavati i na koji način u ovoj zemlji možemo kao neki koji imaju... Vidiš li ti neki pozitivan primer u Evropi? U Slovačkoj, u Češkoj, u Poljskoj, u Rumuniji, u Bugarskoj? Pa vidim, Prag je bombardovan kao Beograd. Budimo realni, istorija ovde, pošto jesmo na razmeđu, iako se to Čedi ne sviđa, ova istorija zapećak Osmanskog carstva i ostalo je bila takva... Da li su nas te zemlje pretekle? Oni su gledali u vreme Jugoslavije na nas kao na Disneyland, kao na Ameriku. Ne možemo da poredimo celu, kao što ne možemo da odemo, kako se zove ono gde bili su mi gosti pa sam otišao, ono tamo gde vode beton hala. Ne možete da poredite rumunsku beton halu i rumunske liberale sa celom Srbijom. Možete da poredite Beograd, Vračar, Gornji Dorćol, Dedinje, sa tim segmentima koji smo skloni da poredimo kada odemo u te zemlje. Ili mnogi od nas koji idu u te zemlje, ja idem u Ruandu i Vijetnam. I video sam svašta po Vijetnamu. Od para koje sam zaradio. Ne od nevladinih organizacija. I ne u nevladinim organizacijama kao gospodin Janjić, konsultant za sve. Ima državni fondovi za to. Ja od državnih fonda nisam dobio banku. A to su ovi specijalni. Nemam ni specijalne, ni ove, ni one. Mogu da vam na listu napravim svega što sam u životu dobio. Nemoj mena, to onima koji... Pređimo na stvar. Šta si vidio? Pređi na stvar. U Ruandi... Ne, pošto je... Dobro, nema veze. U Ruandi... Šta je sa Rumunijom bilo sada? Bila je Rumunija. Znaš kako se živi po tim malim gradovima i selima, Čedo? Živi se kao po Srbiji. Kad odeš u Hrvatsku sledeći put, evo u Rijeku ili u Opatiju ako odeš, odeš u Škurinje, jedno predgrađe Rijeke, i malo popričaš s ljudima koji tamo žive, moj ujak, rođeni brat moje pokojne majke. Pa znam kako žive i bedu... Idi da bereš pešurke malo. Vidi, kako kažem, dugo sam radio sa... Sirotinjom u Hrvatskoj. Sa Rumunijima, tako da vrlo dobro znam Rumuniju. Vrlo dobro, ne govorim ti u Bukureštu. Pogledaj film. Da li je bilo revolucija? Ja ti samo govorim, evo Mađarska. Ne morate kada... Evo ja ću ti dam gde sam ja bio. Isto to možda vidiš i u Nemačkoj. Ne možeš ovo da vidiš u Nemačkoj što ćeš vidjeti u Mađarskoj. Isto to možda vidiš slike koje su mnogo drugačije od one tipiče Nemačke. Onda ćeš razumjeti organ i populizam mnogo bolje. Jer imaš taj Disneyland u kome živi jedan deo zdravih, sposobnih, vrednih, nije bitno, ljudi neki nisu lenji zato što su, ili ne deluju nam lenjo zato što neće da rade, nego iz nekih drugih razloga koji su moj realnosti u ovim tvojim cipelama, ako se ne potrudiš i to i tvoje u tim tvojim cipelama, prično strane, pa ti možda kažeš da smo u istim cipelama. Nismo. Klasne cipele su ključne. I ovde ima gomila siromaštih ljudi kojima ti nudiš jedno rešenje, to je da odu i da sad ako... Pa to je jedino rešenje, to je Evropska unija. Da odu oni koji ne mogu ili koji imaju dobre cipele kod ti, ja ću ostati ovde, a ostali i onda ćemo njom slati doznake i ostalo. Ne kažem, ali imaš, opet generalizuješ, ja uopšte ne razumijem zašto. A sad manje nego obično. Imaš i vrlo, ono što moraš stati što je da odavde, da sada odlaze ljudi, to nije onaj gastarbajterski talas iz 60. godina. Odavde ti odlaze najkvalitetniji obrazovani kadrovi. Koji upravo zbog toga što nešto imaju i žele da imaju još više, ne pristaju na ono što im se ovde... Čedo, zato što mogu, što smo na belom Schengenu. Ima jedna, to sam nazvao šovinizam, autošovinizam od 1000 evra. Polako. Malo je komplikovanija poenta za svet u kome se krećeš. Prepametan si, pametniji si od mene. Pazi, nisam ironičan. Ali, znači, sad ta rečenica koju ćeš naći na Twitteru, neka studentkinja iz Šapca, citirao sam juče, ali sam već zaboravio ime, kaže, nema ovde normalnost, minimum svih minimuma 1000 evra mesečno. Znači, mi sad imamo prezir ove zemlje, jer nema 1000 evra mesečno, ali taj prezir rezultira odlaskom, koji ja potpuno razumem. Ja bi možda na njeno mesto odlazio, samo ne bi lupetao kao ona. Ja razumem što ona odlazi. Što toliko pažnje pokrenaš? Pa te prime, neću uopšte da pričam o kamionima. Da, ali evo recimo, umamo nisi stradao posle
gostovanje u ovoj emisiji. Hteli su da te otpuste sa fakulteta za medije. Dekan je govorio protiv tebe. Ovde su na društvenim mrežama, u raznim medijima, na N1, počeli su da te napadaju kao čoveka koji širi mržnju, koji širi mržnju prema ženama, koji širi nasilje. Za šta te sve nisu napali? Pa, to je sve praktično zasnovano na lažima, koje uglavnom dolaze od jedne osobe, urednice Vremena, koja se zove Jovana Gligorijević. To je sve organizovao Jugoslav Ćosić. Na crnoj listi sam od kad je osnovana ta kuća, jer sam u samom tom vremenu, malo je ovo što bi rekli inside baseball ili nebitno, ali odgovorit ću, pošto je moje medijstvo, to je bilo streljanje lažima. Usudio sam se da još 2006. Napadnem Latinku Perović, da otvoreno pod imenom i prezimenom ti si rekao da ona majka nacije, kao što je Dobrica Đorđević, otac nacije. Ne, moja majka. Ne, tvoja majka i u svakom smislu. Čekaj, ona je majka Čede Jovanovića. Politički. Ja, si imao jedan problem u tom tekstu. Dobro, kaži. Mislim, kako ti kažem, to je pitanje karaktera i nivoa. Čedamo, te možeš da mu zameriš to što drugo, ali karakter i nivo nema. Pa što svoje argumente baziraš na mišljenjima ljudi čime ne smeš da spomeneš? Oni neće da se spomenu. Pa to nešto govori o tim ljudima? Što, plašit će Latinka Perović, šta da im uradi? Pa krije mi što sad ne mogu da ti nabravim ta imena, jer sam toliko moralan. Ne moraš, ne možda, mislim, kako ti kažem, možda pretpostaviš da to nije... Pa vidiš što se meni desilo. Stigli smo do mog streljanja lažima, koji gomile ljudi smatra legitimnim, jer se... U Srbiji sve streljaju tako. Da li se s razlogom ili ne? Ko nije streljan, taj u Srbiji nije ni živ. Pa i Latinku Perović. Pa nikako da sačekaju, hoće da je streljaju i gotovo. Pa ne, nije mi se ništa desilo. Ajde, sva, stvarno. Otporna žena još. Šta još treba da se desi? A šta ju se desilo? Od ovih nacionalista, molim te. Ništa. Uglednija je sada nego kad je bila na vlast. Svaki, pisati o Latinki Perović i Radovanu... Nisu je baš voljeli dok je bila na vlasti, jer je previše zabranjivala filmove, knjige... Stripove, jeste tačno. Stripove. Jesu uspanjivali stripove na Kongresu kulturne akcije u Kragujevcu. I čak je tu omaču vodio Bogdan Bogdanović. Kao dete sam to. Ja imam dva iskustva koja su retka. Da su mi pretili smrću zbog... Nije bila smenjena u partiji kad je krenuo obračun sa Crnim Talasom. Zbog rata. Nema veze, a do dan danas... To je meni moj profesor koji je simbol... Filip David. Ne, Filip David, nego Žika Pavlović. Koji je simbol te žrtve, a drugi je pokojni Lazar Stojanović. Znate sad, stvarno je bespravno, ali okej, kod nas onako bace... Čedo, to je nešto drugo, ne, izvini. Bace na tebe, ono, pa posle... On sad falsifikuje jedan program, zamenjuje ga za druge stvari u kojima je ona učestvovala. Nego je paradigma navodno inkvizitorskog uloge Latinke Perović, Žika Pavlović i... Ponašali su se kao uplašeni pred Titom i oni su rekli, ajde da... uhapsimo jednog pisca da Tito bude zadnjan. Kao da su mu bacali... Ko se plašio pred Titom? Marko Nikezić. Nije se plašio pred SS-om, plašio se pred Titom. Ja sam se družio sa Markom Nikezić, to je posljednji veliki čovek na čelu Srbije. Čak je rekao Tito da podnese ostavku i to je bio njegov kraj. Ali tadašnji liberali su odmah shvatili o čemu se radi kada je došlo Slobodan Milošić. Meni se javio Marko Nikezić i kaže, Mariću, pratiš ti ovo što se dešava, odjeci, reagovanja, politika? Ja kažem, pratim. Pa kaže, ja sam bio vođa otpisanih, od detinjstva čitam novine na francuskom i na srpskom. Ova Srbija, ako bude ovako nastavila, završit će u granicama Nedićeve Srbije i sa takvim ugledom. Koča Popović mi je rekao, kaže, jedva smo ih ubedili da budu Jugosloveni. Misleći na Albanci. Ali da ih ubedimo da su Srbi. Jesi ti u Dubrovniku pravio sa njim intervju? Pravio sam i u Beogradu i u Dubrovniku. Dubrovniku čuveni njegov intervju, praktično koji je testamentaran. Pajte, šta je tu rekao? Šta je tu rekao, znači to je 90. godina, šta je rekao, gde će Srbija završiti? A na osnovu čega je to rekao? Što mrzi svoj narod ili na osnovu toga što ima neko životno iskustvo koje mu dopušta da može donese takve zaključke. Ono što su mi govorili, i Marko Nikezić i Koča Popović, nažalost, se ostvario. Da je rekao Ante Marković u Skupštini. Kako ćemo završiti, ako tako?
na periferiji Evrope, prozirući sami sebe, bez ikakve perspektive, osim ukoliko perspektiva nije trajni nestanak. Ali evo četak. Imamo... To ne samo Srbima, to je rekao svima. Ali evo, imamo jednu situaciju gde mi mislimo da smo žrtve, da smo oklevetani, da je stvorena crna legenda o nama, pa a da su da, ali, drugi ali, narodi, Hrvati, muslimani, koju skoro naciju, kupili istinu o sebi, ali kad vidimo Čedo, kako su prošli oni... Ne, ali opet me ne razumeš. Ja kad kažem, ja mislim da imaš argumentaciju za one koji kažu, za one koji kažu da smo žrtve. Naravno da postoji, jesmo žrtve. Ja, mi smo žrtve i tog sveta, žrtve smo i samih sebe. Ali četak, da... nisu bolje prošli ni miljenici Zapada. Nisam ni rekao da su bolje prošli. Kako su prošli. I kad od, naravno. Kako su prošli Albanci? Nije to sreća šta su oni dožive. Oni su bili igračka u igrama velikih sila. I sad imate ovako. Znači, prvo je neko bio teroristička organizacija, pa je bio onda oslobodilačka vojska. Pa si ga glorifikovao do maksimuma. Pa sada, znači, sve je prošlo, onda opet na kraju svega toga formiraš sud za ratne zločine, koji zapravo tvoje sredstvo disciplinovanja nekoga u fazi u kojoj više ne znaš šta ćeš da radiš, pa moraš sada da koriguješ svoju politiku, a oni na to neće da pristanu. Pa kad je Haradinaj doneo odluku o taksama, ja sam rekao, neće povući. I to, jer on, to nije takva vrsta čoveka. To je čovjek koji je otišao u šumu, u rov, uzu pušku u ruke i borio se, stavio svoju glavu na panj. Nije bilo tamo mjesta za dve glave. Jedna je morala da leti. Odletela je naša. Ali da taj čovjek isto stavi takse pod njemu i kažu, ej, nećeš moći, stavit ćemo te na listu. On je sa tim raskrstio. I što pre mi ovdje shvatimo sa kim razgovaramo, na kakav način možemo voditi te razgovor i šta možemo tog sveta da tražimo. Jer i njima smo se popili na vrh glave. I oni ne znaju što sa nama da rade. I s njima i s nama. Tačno. Mislim, ne znaju šta će s njima, pa će im dati sve što traže. To je otprilike njihova ideja. Pa dobro. A šta će dati nama? Ne znam. Evo, ti si bio upravo u Ruandi. I tamo si bio šokiran kad si video da Ruanda, koja je simbol genocida, gdje su ubijeni milioni ljudi, govore o Srbima kao genocidnijima od njih. Pa, u Ruandi malo je komplikovanije, ali probat ću da budem kratak. U muzeju smo prikazani kao najveći zločak i na Kosovu sve je prikazano kao genocid. Sad, to je vezano za neke druge stvari. Mislim da nije puno. Meni je, bio sam u dve zemlje, Ruandi i Keniji. Zanimljiva dva razvojna modela, različita, koja daju... Da li je Ruanda sad simbol IT sektora u Africi? Jeste, otele to od Kenije. Nema stranaca skoro. Belca, sem ovih koji im pomažu, potpuna diktatura na svakom nivou, neviđena je stopa ekonomskog rasta. To je diktatura koja je neverovatna, kao i gomila diktatura neviđeno bezbedna. Zemlja za putovanje i dalje neverovatno siromaštvo tih ljudi. Nema suočavanja, zabranjeno je upotrebiti reči Hutu i Tutsi. Ne sme da se govori uopšte o tome. Čekaj, sme da se govori o genocidu, ali Srba, ne njihov. Sme da se govori o genocidu, ali ne sme da se govori o imenima etničkih zajednica i izvršilaca. Vrlo jedna neobična politika. Ubijaju političke neprijatelje, čak i po Južnoj Africi. Sve to je zalog jednog neverovatnog ekonomskog rasta. Gomilu stvari ne možete kupiti brijač lako, nema zapadnih preduzeća, zapadnih firmi, za razliku od Kenije, koja je krenula modelom na testosteronima, ovog što kod nas imate u tragovima, rekao bi samo nažalost, to je da Kinezi sve živo grade, bez puno pravila, neviđen, znači jedan potpuno drugim modelom, jedna neviđeno korumpirana zemlja, duboko etnički podeljena na gomilu zajednica, gde taj Nairobi je neprepoznatljiv od svih tih zgrada koji Kinezi, naravno, cena pada, jer više napravili su im voz, nešto od toga su krediti, ovo što je Čeda rekao, koji ne mogu da vrate. Ekonomiju im kontrolišu Kinezi i lokalno indijsko stanovništvo koje su Britanci doveli. Znači, jedno potpuno oslanjanje na strance i jedan ruandanski model koji bi nam mogao biti koristan, koji je više imitacija Singapura i Kine. Potpuno oslanjanje na svoje snage, fantastično obrazovanje, prvenstveno na engleskom jeziku.
Zato su uzeli te, više te call centre za Evropu, jer se slaže i vremenska zona i sve. Nažalost, to za nas kao i Kina ili Singapur, koji je majka svega, što danas bi nama moglo da pogoduje. Šteta što predsjednik Vučić, koji je pre 5-6 godina nije otišao, naravno i čak ta i formalna poseta, ali i taj model... Ali često hvali Singapur. Pa tamo demokratija, sem kao fikcije, nema ni u tragovima, ali ima svega drugog. Što najbolje vide susedni Indonežani, koji su jedna od najvećih demokratija na svetu i zemlja. Zato kažem to sa demokratijom, ona može biti samo sredstvo. Ali nismo ni sanjali da će uspešne biti zemlje koje su proglašene za diktature. To su ti azijski tigrovi. To su zemlje koje su privredna čuda. Šokantna vest od pre par dana. Singapur je, kada je dobio nezavisnost, bio malarična kolonija, bez svojih izvora bilo kakve vode koje je upotrebljiva. Danas su, sada Britanci šalju, nažalost, to ovi naši prividno nezavisni mediji kao što je danas ne objavljuju. Britanci šalju svoje stručnjake da uče u svojoj bivšoj koloniji koja je od malaričnog, prljavog, odvratnog mesta, što oni sami govore i ističu, stigla tu gde je stigla. Kako bi rekao, naši komunisti su bili 100 puta demokratičniji nego Li Kuan Yu, jeli prvi premijer, sada vlada njegov sin. Među vremenu je bio jedan najveće plate političara na svetu, drakonske kazne za korupciju. On je svoje političke neprijatelje prvo zatvarao i ubijao. Sad ima jedan komplikovani mehanizam kako im... Ne kaže da i to treba skroz da kopiramo, mada je Nelson Mandela, pošto je postavio, briljantno završio apartheid, pred smrt zaključio da mu je najveća greška što nije više kopirao Singapur. Ta 94. kad je Južna Afrika prešla sa apartheida na ovaj razorni sistem privatizacije i investicija koje imamo i mi. Ali, nažalost, to nije blizu ili to naše stručnjake ne zanima i ta fiksacija Briselom će, po meni, bojim se, proizvesti ovu realnost kao najbolje moguće rešenje Srbije u Evropskoj uniji kao živo groblje. Kako si ti Srbiju sanjao, Čedo, posle 5. oktobra? Ti si mislio da ćemo brzo u Evropsku uniju, čak i Zoran Đinđić je naivno verovao, da ćemo ući u Evropsku uniju 2004. godine povodom godišnjice prvog srpskog ustanka, srpske revolucije, da ćemo završiti autoput u vreme olimpijade u Atini, da će i Evropa nam pomoći. Tek posle smrti Đinđića primljeni smo u Savet Evrope. Evropa nam nije mnogo pomogla. Nije niko od nas imao iluziju da Evropa može nešto da završi umjesto nas sami. Baš naprotiv. U ostalom, koliko ja vidim, najmanje otvorene podrške i razumevanja ispoljeno je u odnosu prema nama. Ne treba da govorimo... Čak su pomagali više Koštunicu nego Đinđića. Znači, ne treba govorimo o tom tradicionalnom i otvorenom sukobu koji je obeležio period Zoranove vlasti sa 3 ambasadora. Sa Montgomeryjem, sa Craffordom i sa Kellerom. Oko čega su bili ti sukobi? Oni su forsirali Koštunicu jer su računali... Ti sukobi su zapravo bili... I to je ono što je najtragičnije. Sad i Ćirjaković na svoj način i mnogi pre njega, ne izjednačavam te sa njima, nas su opisivali kao neke marionete, a ti sukobi su zapravo bili posljedica činjenice da su mi to, da tako nešto nije bilo moguće raditi sa nama. A da li istina da je Charles Crawford bio besan na vas što niste napravili u vreme 5. oktobra jedan mali građanski rat? Da se podelite od prošlog vremena. Što niste pustili malo krvi. On je čak i govorio. On je mnogo više... Oni svi nisu mogli da podnesu činjenicu da su mi toliko autentični i da nas same po sebi ne impresionira to što smo u prilici da sa njima nešto radimo ili... To što smo na njih upućeni. Prosto mi nismo bili takvi. Do danas je to tako.
Oni nisu hteli vas, oni su hteli poštenog nacionalistu koji će im isporučiti Kosovo, koji će im isporučiti... Hteli su nesposobnu Koštunicu. Hteli su Tadića. I koji će dozvoliti pljačkašku privatizaciju što se i desilo posle. Njih napredak Srbije nije interesan. Pa ne. Njih nije interesan. Pa oni se bave svojom zemljom. Nisu hteli Tadića da grešiš. Sa Koštunicu ne znam. Ma kako ono, pa nemoj da ti ja pokazujem zaključke Evropskog savjeta iz marta 2004. godine, gde oni, u zaključcima stoji da se očekuje da srpska vlada čeka rasplet na Skupštini demokratske stranke na kojoj između, koje treba da izabere između mene, radikalnog ekstremnog reformatora i umerenog Borisa Tadića. Kako oni stali pustili su ga da krade ustav. Da krade rukama i nogama, ono ustavljaka su baš nas briga. Pusti su ga radi šta god hoće. I Borisa su držali ko malo vode na dlanu, sve dok nije postalo jasno da je to foliranje. Da je to foliranje. Ne sad ono da oni očekuju da Boris nešto njima da, nego da se bavi politikom. Imaju svu vlast u zemlji. Imaju svu vlast. Koji politički proces se pokrenuo? Pa poslao neki ljude u Hag. Radovana Karadžića. I Ratka Mladića. Da, i Ratka Mladića. Znam, Radovana Karadžića je poslao Koštunica u Hag. Kad je otišao, kada su iz mesta predsjednika, to je Strade Bulatović. Kak je vezimo Boris sa tim, došao Saša Vukadinović na primopredaju dužnosti u BIU i tamo, pošto je rad izašao napolje, ostavio čoveka da mu kaže, da ga pita šta da radimo sad s ovim što ide u Makarsku na more. Kakve veze Boris Tadić imao sa tima? Ratka Mladića, pa je sam Ratko Mladić se zahvaljivao Hagu. Kako kaže? Da bi bio, hvala Hagu, bio bi u večnim lovištima. I koliko je? 10 godina je tamo. Evo imate ovog Vukčevića dao intervju, pa čitajte kako je to bilo. To su sada romansirane biografije. Naravno da to nema veze sa tim. Paradigma svega vam je taj poslednji Zoranov boravak u Nemačkoj i susret sa Šrederom. On je otišao dan nakon Limesova. Kolima je bio sa Jelenim ocem, išli su za Banja Luku, kad je zvao Montgomery pa tražio da se vrati, a išao na otvaranje hemofarmove fabrike tamo. To ne možete nama da kažete. Zoran bi otišao i bez druge noge tamo onda. Ali sve, uglavnom u subotu je otišao za Frankfurt na donatorsku večeru. Mi smo za nekoliko mjeseci skupili novac za završetak hrama Svetog Save. Eto, za nekoliko mjeseci izdajnik Zoran, mi je to takvi izdajnici, prodavci Srba na kilo, mi smo taj hram završili, 100 godina smo guslali, onako bio je razvalina. I nema veze, nek se gradi, ja tamo nisam ušao posle sahrane Zorana i neću svoju odluku menjati, drugima ne zameram, ostavljam im pravo izbora, to je lično pitanje. Ali tada je Šreder bio ljut na nas i onda je... Zašto bio? Pa nije bilo, pitao je šta sad znači ta priča o Kosovu i iskreno daleko od toga mi smo bili izubijani kroz taj sukup sa Koštunicom. Nam je bilo jasno šta znači kada neko dobije 2 miliona glasova ako Koštunica ne bude izabran za predsednika. Da je to pogrešno. Ali Koštunica nije želeo da bude predsednik Srbije kroz dogovor sa nama. On je želeo da postane predsednik Srbije kroz sukup sa nama i da on je smatrao da njegov dolazak na vlast znači naš odlazak sa vlasti. A tu se nije radilo samo o našem nekom ličnom interesu, daleko od toga. Mi nismo to mogli da dozvolimo, jer je Koštunica zbog svoje politike za nas bio u tom smislu neprihvatljiv. Inače, ako vi mislite da je nama životna žela i ideja je bio da se bavimo hvatanjem haških optuženika, da zatvaramo fabrike, otpuštamo ljude, varate se. To nikome od nas... Ne kažem da je bio cilj, ne mislim to. Niti smo u tome uživali. Uglavnom, Zoran je otvorio to pitanje Kosova, sve se završilo, formira se državna zajednica i o tome smo razgovarali. I on kaže, ne sem da ostavim Kosovo Koštunici. Ja sam mi uvijek govorio za Koštunicu da je on onako idealan je kao vlast, svakom kaže ono što želi da čuje, ali katastrofa u opoziciji, nesposoban. I on jednostavno u opoziciji može samo da nestane, što se i desilo vrlo brzo. Ali ako mu ostavimo Kosovo, on će se uhvatiti tog Kosova i to će biti strašan problem. I zbog toga je Zoran pokrenuo tu priču o Kosovu, a onda reakcije i društva i reakcije ta sa zapada... Diplomatski kor u Beorodu posle Zoranove izjave o Kosovu je pobesneo. Govorili su ovaj gori nacionalista od Miloševića. Ali ta reakcija, koliko je to glupo,
Ta reakcija zapada i sa druge strane, reakcija u našoj društvu, učinili su to Kosovo, eto, dominantnom temom u tim posljednjim danima njegovog života. Ja sam pisao pisma Blairu i Bushu. Odnosno, jedno pismo je pisao, pošto mi smo rutku pisao, jedno pismo pisala moja prijateljica, drugo pisao ja, živjeli smo tada u Banovcima, u kući imali smo, nismo imali ono trofaznu struju, pa onako čkilje, ono svetlo, a s jedno pismo pišem ja, drugo pismo piše ona. To su pisali, pismo treba da budu objavljene u Novostima. Poslali u kancelariju, a Biljana pustila faksom na Foreign Office State Department. Ujutro kod mene dolaze Crawford i Montgomery, tresu se kod Ajcu Leru, u 12 sati imaju sastanak sa Zoranom, mene došli mene da pitaju šta je to, što nisu pismo postala preko ambasade i zašto su pisma različita. I kada čitate, oni su potpuno različite pisma. Jedno pismo pisao, drugo pismo, ništa, pustiš ih i gotovo. Zoranovo, ali te njihove reakcije samo su dalje držale tu temu dominantno mi u fokusu. I kada oni kažu da nešto ne može, a ko ste vi da mi kažete? Montgomery koji je na kraju ovdje završio sa gradom Nalićem u agenciji za obezbeđenje, je li tako? Sad onako ono zelena beretka koja ne može da podnese da mi nismo, da on nije naš vodnik, pa da nam sada komanduje. Ali čega ti si, nećeš da uđeš, razumem te što nećeš uđeš u hram Svetog Save, ali tvoji savjesnici posle su bili ljudi koji su, ja sam ih slušao kao američki novinar, koji su klevetali Đinđića da je projekt Jovice i Dobrice do zadnjeg dana. To su tvoji ortaci politički. Kako misliš ortaci? Sada ti ne nabrajam imena svih mogućih NVO likova. Pa nisu ortaci. Oni su ga najviše, to je druga politička, ja se slažem da postoji politička pozadina, ne znam da li baš onakva kakva neki tvrde, ali ima i druga politička pozadina tog ubistva, to je kako su trasirali teren naši lažni liberali. Ali šta sad ja sad treba da... Mnogi ljudi su... Ne, ja ti samo kažem, ako nećeš uđeš u crkvu, a ulaziš u CZKD, izvini. Ali ako postoji razlika... Dok je bio živ, do dan pred smrti. Čekaj, postoji, tačno. Koja je razlika? Ali zato što postoji razlika da li neko svestan onoga što radi i posledica. Ja ne mogu zameriti, ja sećam kad je došao Stojan Cerović kod mene. Meni je bilo mučno da ih slušam. Pa okej, bilo i meni. Šta su govorili o Đinđiću? Ali možda viš kako je tek bilo, što su i o meni govorili? Naravno je bilo. Predstavljali su ga kao najgoreg debelca koji treba da napravi ono što nije uspjelo s Miloševićem. Znaš ko je lažov godine u izboru B92 za 2002. godinu? Znaš ko je proglašen za lažova godine? Ali kako se njima sve zaboravio? Pa ne zaboravlja se. Ali nisi kao što su Đinđiću govorili... Ali ja sam jako temu i lični. Ne dobro, ja samo ukazujem da bi trebao da budeš razočaran u neke koje nisi. Jesam. Ko ti kaže da nisam? Dobro, ali ulaziš u... Ali to nisu institucije. Pa sad, ja, izvini. Neki ljudi ne mogu da se... Ja ne mogu da se... Eto kažete, B92 je proglasio Zorana lažovom godine. I to su objavili, to je bila kao neka njihova anketa, to su objavili neposredno pre nego što je on ubijen. I naravno da je meni bilo mučno, šta sam sve čitao, pa naslova strana vremena, pokušaju da me ubije, oni pišu Čedo, pazi metak. Pa koliko su nas ubijali, smo se ti pominješ skijanje, pa tačno. Ja sam otišao i zemlje su rekli... Ne, sam ti otišao na skijanje. Pa ne, pa ne znaš ti gde sam ja otišao. Ja sam čuo da si bio na skijanje od tvoje prijateljice. Pa ne, da ti kažem, sad... Ko je tebi rekao da napustiš zemlju? Pa nisu mogli da nas čuvaju obojicu. Nisu mogli da čuvaju. Oni nisu znali gde se nalaze, kako nisu znali. Ni gde su Šilarovci, ni gde su... Pa ne, čim su nestali, mi smo znali da je to kraj. Kad su oni nestali, mi smo znali zašto su nestali. Što su se sklonili? Da bi mogli da udare. Pa ne, treba neko da nam crta, pa znamo mi šta je Limes. Samo što, kad je Zoran dao izjavu, ne znaju oni, neko se vežbao, nije znao da vozi, on tad nije znao ko je bio... A ko je pustio Bagzija, iako ste znali ko je? Pustio ga je sud. Kakav sud? Sud ga je pustio van raspravno veće četvrtog okolstva suda. Vi ste znali da je to atentat? Pa ne, ali mi smo znali. Ali šta je taj sud govorio? Da je to slučaj Bagzi sačekuš na srpsko pravosuđe. Mogu da ga optuže zašta? Rekli su da je on trgovački putnik i da mora... I da mora da izdržava svoju porodicu i on ne može više da bude u pritvoru zbog falsifikovane lične karte. I pustili ga. Pustili ga. I on održao konferenciju za novinare. Bagzi. Tačno, sa svojim advokatom, održao konferenciju za novinare, da na konferenciju on kaže, ja ću da im objasnim kako se vozi. A što je on to uradio, što je dovoljno inteligentan, možda nije sileđe kao ovdje, ali je za uzvar dovoljno inteligentan, pa je znao šta će se desiti i onom ko treba kamionom da zaustavi kolonu sa Zoranom u kolima. Da će i on biti spržen zoljom kao što su planirali njemu to da urade.
A onda nakon toga, on je dokaz da je to surčinski klan, a kreću u naredni korak i oni kreću da uvode pravdu. Pojavlja se ISO koji spasava Srbiju, kao što ju spasavaju u prošlosti. Da bi na kraju šta? Kad se presudi za Ćuruvinu ubistvo, jedino što se ne govori da je to suđenje organizovano nakon što se pojavio svedok, da je svedok Legija. Najgore stvari... Znači, Legija govori tu istinu, a kad se sudi Zoran, onda govori laži. Pa jer služba ubija ili ne ubija? Čedo, najgore stvari o Zoranu Đinđiću i Ćuruviji je govorila Sonja Biserko. Samo te podsjetim. A što se tiče ko ima moć ovde od institucije, pošto ti toliko smeta Srpska pravoslavna crkva, danas se novinari u Srbiji više tresu od onoga kako im se obraća Milan Antonijević, nego ministri SNS. Ne zafrkavam se, znam. A što se tresu novinari Milan Antonijevića? Pa tresu se zato što je to drugo, jedan... Drugo, ja kad govorim o crkvi, govorim o nečemu drugom. Ne, gomila nevladinih organizacija kod nas... Izvini, kad dolaze, pošto pomenješ sada te države, kad dolaze lideri Sudana, dolaze u Vatikan, i onaj papa, 82 godine ima, on pada na kolena, kleči i ljubi im stopala. Jeste, i moli ih. Oni šokirani. Jel grešni? Da se pomire. Oni mi ljubi stopala i moli da se pomire. Da. Pa ja ne tražim sada, ne kažem da ovde, da uopšte ne porim to sada, ali ja... Ne, ti samo upozoravam, možda ne znaš šta je ona govorila, pošto znam da si blizak. Ali ono što ja od svoje crkve, ali ono što ja od svoje crkve očekujem, to je da se ona bavi moralom u ovom društvu, ne ja kao političar, da ona govori onome što je loše, ne ja, da pokaže više solidarnosti. Ona je prvo nije jedinstvena institucija na taj način, kao što verujem znaš, na koji gomila drugih. Ali nevladine organizacije, Sonja Biserko je... Ime i prezime te organizacije, ne verujem da bi znao da kažeš neko drugo ime. A ona je ta koja je, ja za malo nisam dobio otkaz, jer je Sonja Biserko, novinarki Washington Posta, rekla da je on debeovac. Kako možemo da citiramo, ne znajući da sam ja birao te citate. Znači, ja sam zbog Ćuruvije i tvoje prijateljice drage, NVO nemoćne, za malo dobio otkaz, Čedo. Samo ti kažem ko ima moć na nekim nivoima. Verujem da si ti nešto da već smo krenuli na ozbiljne teme. Večernja doza istine o prošlosti i sadašnjosti je završena. To su primjeri koji nisu argumentacije. Nisu sve banke u Srbiji inostrane. Poštanska štedionica, stabilna banka, 96 godina, tradicije, keš kredita za 10. Zamisli, gde bi je bilo da nisam dozvolio, da sam dozvolio da postane Spar kasa 2001. Da, ovo je odjavna špica. Može. To je sada proizvedeno... Apropo Ćirjakovića i toga da su mi sve prodali i dali. 10 miliona šporeta na drvo Smederevac, evo, već je, jako je vrućina, spremamo se za zimske dane, za hladni rat. 95 godina tradicije. U Srbiji je sve relativno, sve je sklono padu, destrukciji. Jedino se afrička šljiva dobro drži. Ne pada sada i u kapima. Ovo je bila ćirilica, a može i provod i povod. Evo, prva vinja kola u Srbiji. To je nekad bila ona kombinacija Coca-Cola i viski, a ovo je sad Rubino, Vinjak i Kola. To je novi brend koji će osvojiti region, a kasnije idemo u Evropu. Za večeras toliko, ovo je bila ćirilica.